Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u otvoreni studio radio televizije Trstenik. Najveći privredni sistem u Pomoravlju, jedini proizvođač kompletnih hidrauličnih i pneumatičnih uređaja na Balkanu, Trstenička prva petoletka posle 66 godina postojanja praktično je pred gašenjem. Da li je 31. decembar datum kada će nestati naš najveći gigant ili još uvek postoji šansa da ovo preduzeće opština i u opštini i šta je za radnike i za Trstenik najbolje rešenje? Na ovu temu večeras razgovarat ćemo u otvorenom studiju sa našim gostima, sa moje leve strane večeras Ljubisav Panić, generalni direktor prve petoletke, narodna poslanica Milena Turk, zatim Ljubiša Zdravić, inače predsednik odbora samostalnog sindikata metalaca, sa moje desne strane predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić i gospodin Saša Rašković, član opštinskog veća i bivši član nadzornog odbora prve petoletke. Dobroveče i dobrodošli. Eto, upoznali smo se ukratko sa temama o kojima ćemo večeras razgovarati. Ja ću još jednom podsjetiti naše gledaoce da su otvoreni brojevi telefona i da možete postavljati dalje pitanja i sve ono što vas naravno zanima na temu prve petoletke. Dobro poznati brojevi telefona 711 200 i 711 164, a mi ćemo se naravno potruditi da tokom emisije odgovorimo na sva vaša pitanja. Na samom početku, pre nego što budemo počeli da razgovaramo o ovoj temi, da pogledamo i jedan kratak film o prvoj petoletci. Borimo se za petoletku. Uspeli smo nađemo i Nemci i Italijane, ali sad petoletka ima svojih 7 delova, ako se ne varam da mi ne zamere radnici petoletke. Za 4 ili 5 smo uspeli da nađemo kupce. Da li ćemo i za ostala 2 ili 3, ostaje da se vidi. Dakle, hoću da kažem da radimo pre svega na tim gigantima, na tim velikim firmama, da bismo tamo gde je veliki broj, tamo gde je veći broj zaposlenih, da bismo to uspeli da rešimo, da bismo to uspeli da napravimo kako treba. Evo, čuli smo sada izjavu premijera i na samom početku, gospođo Turk, u martu mesecu imali smo ovu informaciju koju je premijer dao u emisiji RTS-a Upitniku, da za nekoliko društava prve petoletke je pronađeno rešenje. Šta se desilo sa investitorima o kojima je bilo reči? Da, u tom trenutku kada je premijer dao ovu izjavu, bili su zainteresovani kupci za određene delove fabrike. Međutim, bez obzira na svu dobru volju i na svu državnu pomoć koju je premijer bio spreman da ponudi i na sve uslove, ipak su uslovi koji su kupci tražili bili previše veliki zalog za nas. Oni su zahtevali hale kako mi nismo u mogućnosti ni kao opštine, ni kao država da priuštimo sa energetskom efikasnošću. Osim toga, oni su zahtevali takve uslove po radniku koji takođe nisu bili prihvatljivi i jedan broj radnika oko koga su se na kraju vodile polemike takođe nije bio zadovoljavajući da se ova privatizacija okonča na način na kakav je predviđeno. Međutim, sama izjava premijera na RTS-u govori o tome koliko je i premijer i vlada upoznata sa situacijom koja se danas dešava u opštini Trstenik sa petoletkom i koliko smo ipak uspeli da dopremo i do Ministarstva privrede i koliko je ipak važna petoletka i njen strateški značaj, i o tome govori i lista od 17 strateški važnih preduzeća na koje se petoletka i pronašla. I sve izmene zakona koje su bile u prethodnom periodu su upravo išle u smeru odgađanja rokova da bi se još jednom pružila šansa, da bi se još jednom pružila prilika da se nađe najbolje moguće rešenje, da preduzeće stane na zdrave noge i pronađe kupce. Međutim, mi smo i ranije u prethodnim periodima takođe imali neke
najave o potencijalnim kupcima koje se isto tako nisu završile na najbolji mogući način. Usko iz Italije, Alfa Valvos također najavljivani, pa opet imamo situaciju da Petoletka nije uspjela na taj način da bude rešena. Gospodine Panić, ovo mi smo čuli da su bili zainteresovani kupci. Znamo da je u prethodnom periodu bilo investitora koji su bili zainteresovani. Šta je konkretno rukovodstvo učinilo po pitanju ovih dogovora sa investitorima i da li se mogu učiniti možda više, evo konkretno sa Nemcima i Italijanima koji su bili zainteresovani, o kojima gospodin Vučić priča u ovoj izjavi? Pa vidite, od samog početka procesa privatizacije mi znamo da je naš jedini cilj i najbolje rješenje da pronađemo strateškog partnera i da se na taj način reši definitivno stanje Prve Petoletke. I u tom smislu smo intenzivno radili na iznalaženju tih partnera, gde se vidi i iz ovih nekoliko primjera gde su bili najozbiljniji, gde smo čak imali sastanke i kod samog premijera. Problem oko učestvovanja i privatizacije je u najvećem delu bio što su investitori očekivali mnogo veće podrške nego što je to bilo moguće od strane države i u skladu sa zakonima koji trenutno važe o privatizaciji. Mi pre svega u ovom momentu posle toliko godina nismo toliko atraktivni da bi investitori bili spremni da učestvuju u kupovini, odnosno da odvoje neka sredstva za kupovinu, a mi u našim procenama imamo poprilično visoke procene, jer svi procenitelji koji su radili su pokušavali da zaštite sebe i da ne dođu u situaciju da ih neko prozove da je to jeftino prodato. Tako da ono što je bilo u dokumentaciji, što se tamo prikazivalo, nije bilo od interesa za te investitore. Žao nam je što nije došlo do sklapanja tih aranžmana, jer se zaista radilo o pravim strateškim partnerima koji su iz naše branše. U proizvodnji su hidroelektrane, imaju svoj razvoj i na taj način bismo dobili i tehnologije i razvoj i investicije i preko noći bi postali među vodećim u Evropi u proizvodnji hidrauličkih i pneumatskih uređaja. Da li je kasnije nastavljeno traganje za nekim novim investitorima ili je priča tu bila u potpunosti završena? Pa mi na tome radimo permanentno. Imali smo interesovanje i nekih ruskih firmi za druge delove Prve Petoletke. Međutim, ova sveopšta situacija u svetu, krize koje su trenutno prisutne, pad tržišne aktivnosti i prisustva na tržištu krajnjih proizvođača, odnosno naših kupaca, pre svega proizvođača kamiona i traktora, gde u zadnjih dve godine više nego prepolovljena njihova proizvodnja, sve je praktično stalo i u ovom momentu mi nemamo ni jednog potencijalnog partnera koji je zainteresovan za privatizaciju. Gospodine Zdraviću, evo vi ste predstavnik sindikata ovde i prosto koliko su sindikati uključeni i upoznati sa ovakvim pregovorima koji se održavaju i uopšte planovima nekim? Ovako, znate, kad krenu razgovori i pregovori, samostalni sindikat pre svega koji je reprezentativan na nivou Petoletke, naravno da je bio uključen u svim onim fazama razgovora i pregovora gde je trebao da bude uključen. Naš osnovni zadatak kao sindikata je da se zaštiti i omogući da se sačuva što veći broj radnih mesta. Mislim da smo to činili u proteklom periodu ne samo na nivou Petoletke, nego i na svim nivoima organizovanja kroz koje je organizovan inače samostalni sindikat. Od svih razgovora, da podsetim samo da što se tiče tih kupaca, samostalni sindikat je od samog početka, što se kaže od Rosoboron eksporta, pa nadalje je bio uključen u sve razgovore i bio apsolutno u toku sa svim dešavanjima kada je u pitanju pokušaj privatizacije i rešavanje krajnjeg statusa Petoletke kao preduzeće. Ovde su i predstavnici lokalne samouprave, nekada ste bili i članovi nadzornog odbora Prve Petoletke, pa šta vi kažete na ovu izjavu premijera i uopšte
na sve ovo što je ovde izrečeno, s obzirom da je to izjava iz marta meseca? Dobro večer prvo vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu u ovoj emisiji. Hvala vam što ste organizovali emisiju i pružili vam priliku da posle godinu i nekoliko meseci se susretnemo sa rukovodstvom Prve petoletke i razgovaramo o nečemu što smo možda trebali na drugi način i drugom sastavu. Dakle, ovo je važna tema i važno pitanje i ja hoću na samom početku da kažem da ovo pitanje daleko prevazilazi interese bilo kakve politike, interesa rukovodstva Prve petoletke, pa možda čak i zaposlenih koji imaju jako veliki interes. Ovo je interes za budućnost Trstenika, budućnost opštine Trstenik, budućnost budućih generacija koje će dolaziti u Trstenik i ovo pitanje zahteva da ne smemo napraviti ni jednu jedinu grešku i iscrpiti svaku mogućnost dok ne dođemo do rešenja koje je najoptimalnije za opštinu Trstenik i za Prvu petoletku. Dakle, ja večeras iznosim ovde stavove u ime opštinske vlasti, u ime svojeg koalicionog partnera. Mi smo o ovome već razgovarali više puta i pre svega u ime građana opštine Trstenik i zaposlenih u Prvoj petoletki koji su građani takođe opštine Trstenik. Što se tiče ove izjave premijera, pa mislim da ta izjava nije bila realna u trenutku kad je premijer to rekao i direktor to jako dobro zna. U tom trenutku fabrika Kamoc iz Italije je već napravila dogovor i donela odluku da investira u Šapcu. Što se tiče Hidrolik Norta, njihovi zahtevi su bili nerealni od samog početka i jesu bili potpuno ucenjivačkog karaktera i nije trebalo uopšte da se govori o tom i da se razmišlja da u tom pravcu može da se reši pitanje petoletke. Ja ovdje moram da otvorim jedno drugo pitanje. A to pitanje je šta se dešavalo sa privatizacijama koje su bile realne. Mi nismo imali ni jednu realniju priliku za privatizaciju jednog dela Prve petoletke, značajnog, nego što je to bila beloruska kompanija Ambudor. Direktor Prve petoletke to vrlo dobro zna, zajedno smo učestvovali u razgovorima, zajedno smo o tome govorili i pričali. Ja ću vam pročitati samo jednu rečenicu koju je Vlada Republike Srbije napisala, gde kažu: Ministarstvo privrede je podržalo nastojanje beloruskog holdinga Ambudora da učestvuje u privatizaciji Prve petoletke AD u restrukturiranju iz Trstenika, imajući u vidu izraženu spremnost beloruskog holdinga Ambudor da do kraja 2013. investira u Prvu petoletku AD iz Trstenika iznos od 15 miliona dolara, s tim da bi ova investicija kasnije narasla do 80 miliona dolara. Dakle, to smo svi znali. Imali veliku spremnost interesovanje Ambudora da uđe u tu investiciju. Odjednom na sednici vlade 20. decembra 2013. godine se donosi zaključak na predlog Ministarstva privrede koji kaže: Ministarstvo privrede je naložilo da se prekine postupak oglašavanja prodaja dela imovine Prve petoletke AD u restrukturiranju. Jeste li vi tad bili u nadzornom odboru Prve petoletke? Tada u tom trenutku nisam bio u nadzornom odboru Prve petoletke jer je to bilo pre, ili sam bio, ne znam, ovo se dešavalo 20. decembra 2013. Jesmo bili u nadzornom odboru Prve petoletke, zapravo, da. Koliko nadzorni odbor može da utiče na takvu jednu situaciju? Pa ne može da utiče nadzorni odbor iz jednog jako prostog razloga. Odluku o ovome donosi Ministarstvo privrede koje je razgovaralo sa potencijalnim investitorom. I mi smo, kao nadzorni odbor, kao lokalna samouprava i kao poslovodstvo Prve petoletke u tom trenutku, doveli do finala te pregovore. I kad je trebalo da se završi taj posao, da se raspiše javni tender, došlo je do rekonstrukcije vlade, došao je ministar Saša Radulović, koji je u tom trenutku najavljen kao neko ko će izvesti Srbiju iz krize i pokrenuti privredu Srbije, i on je istog trenutka dao predlog da se prekine sa svim aktivnostima vezanim za privatizaciju Ambudora. Dakle, neko ima interes da to zaustavi, a ja samo ću vam pročitati jednu rečenicu koju sam dobio od ambasadora Belorusije što se tiče te investicije, gde kaže Aleksandar Šakutin, je čovjek koji je direktor kompanije koja je trebala da kupi ove delove od Prve petoletke, je ranije imao ideju o kupovini tri fabrike iz Srbije koje su mogle postati osnova hidrauličkog holdinga. Kad je sva dokumentacija o kupoprodaji ovih fabrika bila usaglašena, srpska strana iznenada odlučila da je sve urađeno pogrešno i mi tu odluku nismo razumeli i odustali od kupovine. Oni nama više nisu interesanti u osnivanju hidrauličkog kompleksa, od sada ćemo se oslanjati na Belorusiju, a u Belorusiji su sada napravili potpuno novu fabriku, uložili 70 miliona eura i proizvode ono što su trebali da proizvode naše fabrike, s tim što sada odavde vode radnike u Belorusiju, naše odavde iz Trstenika i neke direktore koji treba da
izvrše transfer tehnologija. Dakle, izgubili smo kupca, izgubili smo tržište, izgubili smo jedan deo posla i to je jako loša politika. Dakle, to je bio ozbiljan problem. Što se tiče ovih sada pokušaja sa Italijanima, sa Nemcima, to su bili neki očajnički potezi da nađemo bilo koga ko želi da razgovara sa Petoletkom. E sad, zašto se to nije završilo, ja to ne mogu da vam kažem, jer to, ti razgovori svi su vođeni na relaciji Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva privrede i potencijalnih investitora i menadžmenta Prve Petoletke. Gospodine Raškoviću, je li možda ovo bio jedan od razloga zašto ste izašli iz nadzornog odbora Prve Petoletke? Vi ste isto bili u nadzornom odboru i upoznati ste sa ovom situacijom sa investitorima. Sigurno da, sagledavajući situaciju koja je nastala zadnjih godina u Petoletki i napore koje smo mi ulagali, ja i predsjednik opštine kao predstavnici opštinske strukture, da pomognemo zajednički Petoletki, su nas često puta suprotno uveravali da naše nastojanje nije krajnje pošteno prihvaćeno. Želim da podsjetim da svo vreme smo ukazivali na negativne trendove, da smo pre 3 godine pričali da nas čeka stečaj ako ovako nastavimo da radimo. Sad pričam mi, jer smo deo upravljačke strukture i snosimo istu odgovornost kao i direktori koji vode programe i holding Petoletke. Svo vreme su davani izveštaji koji govore o neispunjenju planskih zadataka. To je malo suprotnosti sa onim što se svo vreme takođe radnicima prezentira da je program star, da nema tržišta, da nema posla, da nema radne snage koja je sposobna da radi. Sami smo bili svedoci nekih kontradiktornih situacija. Socijalni program se donese, po socijalnom programu neselektivno odlaze svi radnici, da bi ti isti direktori posle podjele sredstava po socijalnom programu došli i rekli kako nema s kim da rade. Oni su prethodni dana dali saglasnost tim radnicima da odu, da bi istog dana rekli šta ja nema s kim da radim. Podsjetit ću vas da u našoj opštini egzistira preko 65 manjih ili većih preduzeća koji se bave hidraulikom i pneumatikom i čini mi se da jedan ili nekoliko samo su gubicima ostali posluju pozitivno. Sva njihova tehnologija i oprema je daleko starija i da kažem prostija od Petoletkine. Najmanje 10 njih je solidan izvoznik na programu hidraulike, pneumatike i zaptivki, što znači da takvog tržišta ima. Da li smo mi bili u Petoletki zainteresovani da fabrike razvijamo, a samo je osnov proizvodnje bio uslov da se opstane. Nažalost, imam utisak da su mnogi direktori želeli da ta firma propadne. Mnogo je lakše biti direktor u firmi koja propada nego voditi firmu koja raste. Naše neslaganje je bilo svo vreme iskazano, mi smo to potencirali i zaista mi je žao što smo mi došli u situaciju da dalje nismo mogli više da delimo sudbinu tog organa upravljanja koji se osjeća odgovornim. Znamo kakva je trenutna situacija, pričat ćemo o tome još tokom emisije, a sada predlažem da pogledamo i izjavu ministra Sertića koji je također nedavno posetio Prvu Petoletku, da čujemo ovu izjavu pa da dalje razgovaramo o tome šta se dešava u fabrici. Mi ćemo u narednom periodu i Agencija za privatizaciju i Ministarstvo privrede biti otvoreni za sve sugestije, za sve zainteresovane da u ovom procesu od nekoliko meseci narednih, koji su ključni za ovaj proces, uradimo sve što možemo da sačuvamo najveći broj radnih mesta, a očigledno ovdje ima šta da se sačuva. Evo, nekako smo čuli da su zajednički stavovi bili. Premijer je, govoreći o kupcima i investitorima, i gospodin Željko Sertić, ministar privrede, nekako su svi imali zajednički stav da treba sačuvati Prvu Petoletku. I o tome dokazuje i odluka vlade koja je doneta u maju mesecu, na kojoj je Prva Petoletka sa još 16 firmi bila na spisku zaštićenih firmi koje su od strateškog značaja, ne samo za Trstenik, već za čitav region. Mi imamo sad jednu vrlo neobičnu situaciju da se u kratkom periodu desilo i da je Prva Petoletka izbačena praktično sa tog spiska, da je izgubila zaštitu i da sada upravo imamo ovakvu situaciju u Prvoj Petoleci. Sad konkretno, gospodine Paniću, šta se tu dogodilo za tako kratko vreme da dođe do ovako ubrzanih promjena i odluka? A znamo da je Prva Petoletka bila
zaštićena firma? Najveći problem je što se ništa nije dogodilo za kratko vreme. Mi svi volimo pomalo da se budimo i da zaboravljamo neke periode kroz koje smo prošli i onda kažemo dogodilo se u zadnje vreme. Ovo što se danas događa, to je počelo da se događa još pre 10-15 godina kada su nastali prvi problemi u poslovanju Petoletke. Pored problema koji su nastupili tada gubitkom velikog tržišta i promenom u nekim svetskim geopolitičkim strukturama, mi smo imali 2006. godine ustav koji je ukinuo društveni kapital i dao je da se to sva preduzeća prilagode po nekim zakonima o privatizaciji, ako se ja dobro sećam, 2007. godine. I naša obaveza je bilo da tada to rešimo. Da smo tada rešili, pet puta bi naši gubici bili manji nego što su to danas. Međutim, i tada je to bilo teško, za svaku vlast. Bilo je više vlada i više vlasti, više ministarstva i više pokušaja, ali niko nije našao rešenje za tako veliki sistem i za tako veliki broj radnika. Ovde slušam neka poređenja s nekim zanatskim radionicama, šta rade jedan veliki sistem kao što je Prva Petoletka. To je nije uporedivo. Vrednost jedne firme je onolika koliko ima tržište i kakve kadrove ima. I ono što je najvrednije u Prvoj Petoletci je zapravo to. Tačno je da je oprema zastarela, tačno je da je program zastarel. To može da priča neko šta god hoće i da, što kaže, i da posle toga mu se veruje. Međutim, mislim da smo kompetentni da to kažemo. Bio sam u prilici da obiđem fabrike koje proizvode naše konkurentske fabrike sa istom proizvodnju. Odnos produktivnosti u proizvodnju u toj fabrici i u našoj fabrici je 1:10. Znači, kada ne bismo imali sve ove probleme koje su vezane za gubitke koji se vuku godinama, mi svake godine, unazad 15 godina, radimo sa gubitkom. U svakoj normalnoj državi bi se to rešavalo. Kod nas se nije to rešavalo iz prostog razloga što je to bio veliki problem i niko nije mogao da nađe rešenje. Išlo se kroz privatizaciju, imali smo vrlo ozbiljne zainteresovane ruske firme, velike za ceo sistem, što je u početku bila strategija i smatralo se da je najbolje rešenje što jest. Međutim, nije se desilo. Predsednik pričao o Amkodoru, mislim da je to bila najzrelija prilika i da je zaista postojalo kod njih ozbiljna namera. Međutim, na nesreću završila se ovako kako se završila. Ja nisam bio na tom zadnjem sastanku u ministarstvu. Izjava ministra po tom pitanju da su oni nešto tražili više nego što sam ja ranije znao, meni nije poznata. Tako da, zaista i ja žalim za tom prilikom, ali šta vredi, to je prošlo, mi smo se okrenuli nekim daljim aktivnostima da to rešimo. Kroz vreme od te 2006. mi smo imali stalno neki dan D kada se rešava naša sudbina. Pa do 2008. pa svetska kriza, pa onda smo imali razne datume od 31.6.2013. gde je ministar Dinkić najavljivao da će 27 preduzeća da odu u stečaj, pa onda Radulović je najavljivao da će do kraja godine svi da odu da se postave stečajni upravnici. Tako da svaki ministar koji dolazi, on je nekakve predloge dao, međutim, niko nije mogao da nađe rešenje, potencijalnih investitora nije bilo, a nekih drugih načina za rešavanje tog problema, neki drugi način nije bio na vidiku. Sada, kada je maltene celokupna neka svetska organizacija pokrenula pitanje postojanja tih preduzeća u restrukturiranju, došli smo na taj spisak 17 zaštićenih i sada u ovom momentu nam je predočeno da ćemo morati da nađemo načina. A zašto Prva Petoletka među prvim firmama? Da li je to bio uput od MMF-a da Prva Petoletka bude prva? I zašto? Ako imamo stav vlade i te karakteristike Prve Petoletke, znači koje su prikazane, zašto bi Prva Petoletka trebala da bude bitna i strateški važna, kako je moguće da za tako kratak period da se ova situacija promeni i da Petoletka više uopšte ne bude bitna? Mi imamo
tu odluku i zaključak koji nas štiti od prinudne naplate do 31. 17 preduzeća. Imali su sastanci sa MMF-om, posle tih sastanaka čuli smo i izjave ministra i predstavnika Svetske banke da se traži od naše vlade da se reše sedam zaštićenih od ukupno 17. Mi smo bili na jednom sastanku sa još drugim firmama gde je nama predočeno da moramo da nađemo neko rešenje do kraja godine i da mora da se, da praktično mora da nam se skine ta zaštita. U tom smislu smo mi pokušali da nađemo razna rešenja, postavili smo cilj da ne dođe do prekida u proizvodnji, u kontinuitetu proizvodnje i onda smo tražili načina kako do tog cilja da dođemo i eto uz nekoliko pokušaja na kraju smo dogovorili nekakav princip kako možemo da nastavimo proizvodnju i da ne dođe do prekida proizvodnje. Da li šta znači u januaru ili u maju, ništa nam se tu bitno ne bi desilo ni do maja, nema potencijalnih investitora, ništa se značajnije tu ne bi desilo. Ali tako, morate priznati da za radnike prve petoletke jako je bitno da li će primati platu još 5 meseci ili... Pa svakako je bolje da se prima plata još 5 meseci, ali je neki period gde bi se neki presek i neka transformacija napravila daleko pogodniji sada, računajući na mesece kao što su januar i decembar, nego što je to u maju mesecu, a nas to rešenje čeka pa kad god da bude. Mi moramo da ga nađemo i trudimo se maksimalno da zadržimo tržište, broj radnika koji je neophodan da te ugovorene poslove završi i na tome ćemo da radimo i dalje. Ja se iskreno nadam da ćemo tome i uspjeti. Evo pitanje i za narodnu poslanicu. Da li se moglo uticati na neki način da ipak prva petoletka ostane na ovom spisku zaštićenih firmi? Jer znamo da je vlada donela tu odluku i znamo zašto je doneta ta odluka. I postoji još jedno pitanje. Da li zaista postoji i zvaničan dokument o tome da je petoletka skinuta sa spiska ovih firmi, pošto postoji zvaničan da je stavljena na ovaj spisak? Pa ja bih krenula od posete ministra Sertića prvoj petoletki, što zaista govori o tome da je Ministarstvo privrede zaista uvidelo koliko je petoletka značajna, kolika je njena važnost i za građane, i za radnike, i za čitav region. I to nije bila jedina poseta. I državni sekretar je takođe, Dragan Stevanović, bio u prvoj petoletki. Bezbroj sastanaka je održano u prethodnom periodu, znači odlazili su i sindikati, i direktori. Mislim da je petoletka i najviše sastanaka imala od svih firme koje su u sličnoj poziciji. Dakle, tražilo se rešenje, bili su otvoreni za sve predloge, za sve moguće načine koji su bili prihvatljivi za prvu petoletku i u zakonskim okvirima. I zaista u prethodnom periodu smo nastojali na svaki način, ja lično sam odgovarala na svaki poziv rukovodstva, da li da se zakaže sastanak, da li da prisustvujem, da li da se uključim, da saznam neku informaciju dok se stiglo sa restitucijom, kako da dobijemo garancije da neće biti blokada od Fonda za razvoj i sl. Dakle, u tom smislu smo na svaki način potencirali taj značaj petoletke za naš region. O tome govori i važnost, dakle, ove liste od 17 važnih preduzeća. Međutim, mi moramo da pogledamo istini u oči, jer problem, kao što je rekao direktor Panić, nije nastao juče ili danas. Znači, petoletka je jedna fabrika koja ima ogroman dug od oko 120 miliona evra, ima takvu strukturu radnika i takav mašinski park da prosto... Moram da dam jednu konstataciju, na ovom spisku se nalaze i niz drugih firmi koje takođe imaju jako velika dugovanja, među njima je i Železara i niz drugih firmi. Petoletka je jedna od firmi kod kojih je taj dug mogao da bude rešen na neki drugi način i da se situacija bude potpuno drugačija. Petoletku je u saradnji sa Ministarstvom privrede, od koga imamo izuzetnu podršku i od čitave vlade Republike Srbije, pronađeno rešenje. Ja pretpostavljam da će u okviru ove emisije još mnogo da se govori o tome, direktor Panić će verovatno mnogo više informacija dati, ali pronađeno je rešenje tako da se ne prekida proizvodnja, znači da se održi jedan kontinuitet, da se optimalizuje broj radnika i da prosto fabrika počne da radi te ugovore koje je imala na jednim zdravim nogama,
da radi tako što će sve svoje obaveze izmirivati, što će izmirivati, dakle, plate, doprinose i dobavljačima, isplaćivati redovno i državi. Tako da to je bio cilj privatizacije, da fabrika bude na zdravim nogama i da prosto i čitava privreda zaživi i da naš grad, zahvaljujući tome, ozdravi na neki način. Što se tiče ovog perioda, da li je ovo najbolje, pretpostavljam da je u prošlosti mnogo boljih trenutaka bilo, da je možda postojalo više hrabrosti ili volje da se neki problemi reše. I što se tiče Amkodora, ja bih samo još jednu stvar navela. Ministar Radulović, tadašnji, insistira na činjenici da je tada Amkodor tražio oko 10.000 evra subvencija po radniku i da je to bio jedan od razloga. A takođe i radnici Petoletke su i bili pripremali štrajk u to vreme, ja bih se prisetila tog perioda, jer je i tadašnji direktor fabrike radio za Amkodor i prosto u javnom mnjenju je postojala takav stav da se pripremao štrajk i da možda i nije bila ta... Mislim, pitanje šta bi bilo na kraju sa tom... Samo da utvrdimo, da li postoji zvaničan stav zašto je Petoletka skinuta sa spiska i ta zvanična odluka? Ne, nije uopšte skinuta sa spiska, niti postoji odluka, niti je Petoletka skinuta sa spiska. Postoji, znači, sastanci na kojima smo mi bili, gde nam je predočeno da smo mi pretendenti za skidanje sa spiska i da se traži rešenje za nas do kraja godine. Da tražimo rešenje zajedno sa ministarstvom na čemu mi radimo. Znači, nema, još uvijek nije nigde ništa izašlo, niti je, to se tek očekuje da će da bude krajem godine ili početkom. Ili početkom. Znači, bit će sedam, među tih sedam bit će i prvo Petoletka. Gospodine Zdraviću, koliko ste vi kao predstavnik radnika i sindikalista mogli da utičete ili da li ste tražili uopšte da se insistira na produžetku još ovog roka i da možda ovakva odluka mora da se preispita? Znači, da se nadovežem malo i na ovo što je poslanica rekla. Nama vreme počinje, da budemo iskreni, da nam ne bude neki veliki saveznik. Ono što nas čeka i samostalni sindikat, predstavnici i svi članovi, naravno da su mišljenja da ako nas nešto čeka da uradimo, ajde da počnemo da to radimo što pre. Smatramo da vreme ništa dobro neće da nam donese i da ćemo isto to da radimo pod možda nepovoljnijim ili lošijim okolnostima ili šta ja već znam šta sve može da se desi u to vreme. Pa to znači da recimo može da se desi da pod nepovoljnijim uslovima odemo, da se manji iznosi definišu kroz socijalne programe, da jednostavno Petoletka ide jednim, Petoletka se ne oporavlja. Pa sad nama treba još par meseci da stanemo na zdrave noge. Naprotiv, ništa se pozitivno toliko ne dešava da bi mi žalili sad toliko zašto neće da produžimo još mesec, dva ili tri. Ništa pozitivno neće da se desi ni do maja meseca. Ovo što sada pričate, znači na mnogim sastancima sam bio prisutan u Beogradu i prosto ne možemo sebi da dozvolimo da kad se zaštita bude zvanično desila, da mi tada budemo zatečeni, neobavešteni i da onda tek ne znamo šta ćemo. Ajde da pre toga, da mi tu zaštitu dočekamo spremni i da učinimo sve što je u našoj moći da to prevaziđemo na najbolji mogući način. Ovaj predlog o kome se evo danima govori, mislim da je jedno u ovom momentu jedino moguće i najispravnije rješenje. Zamoliću vas, mi ćemo pričati zaista. Hoću samo, ako dozvoljavate još nešto da kažem na Raškoviću ovo oko socijalnih programa. Socijalni programi su se dešavali nekoliko. Sindikat, naravno, da nikad nije mogao da dozvoli da princip dobrovoljnosti bude ugrožen. Svesni potpuno da tada odlaze najbolji kadrovi svih profila, od inženjerskih do majstorskih. Ali šta je to Petoletka mogla da ponudi tim ljudima koji su sebe našli tamo negde? Trebala je da bude moćna, pa da im ponudi više nego što nudi socijalni program. Nažalost, kriza u Petoletki je učinila svoje i Petoletka nije imala tu mogućnost da te ljude zadrži. I sada je struktura takva kakva jeste. I mi smo se suočili realno sa stanjem u kome smo zatečeni i više što se kaže, ne možemo mi da sad to ne vidimo što je nas zadesilo. Hajde da u skladu s tim tražimo neko najbolje moguće rešenje. Tražili smo kroz investitore, što kaže direktor Panić, nismo ga našli godinama. Onda smo smogli snage i uradili to što smo uradili, izašli sa tim predlogom. I očekivali smo da će da dobijemo punu podršku svih struktura. Nažalost, evo, desilo se da tu postoje kritike, ali dobro, to je što je. Vidjet ćemo.
Da li vi imate nešto da... Ja postavljam potrebu da konkretizujemo večerašnju temu i da govorimo o onome što je planiralo rukovodstvo Petoletke da radi u ovom trenutku i ono što planira Ministarstvo privrede da radi u ovom trenutku. Možemo mi da žalimo za prošlim vremenima koliko god hoćemo, za propuštenim prilikama. Slažem se da Prva Petoletka nije propala ni juče ni pred godine, njeno propadanje je krenulo od 90. godina zapravo, nije ni u zadnjih 10-15 godina i to je neki tok koji je išao. Naše je da prepoznajemo trenutak i da se borimo da sačuvamo najviše što toga možemo. Ja ne mogu da se složim s time da prethodne vlade nisu davale podršku Prvoj Petoletki. Svi su se borili, niko nije bio spreman da ugasi Prvu Petoletku, to je činjenica. Dakle, svi su bili svesni značaja, šta taj gigant znači za Srbiju, šta znači za ovaj region i nikome nije padalo na pamet da razmišlja o gašenju, o stečaju, nego su se iznalazila rešenja koja su bila moguća u datom trenutku. Dakle, to je suština dugo o kome govorimo da ima Prva Petoletka. Ja ću vas podsjetiti da mi danas mesečno dajemo u Železaru Smederevo koliko je ukupan dug Prve Petoletke, ako se to može nazvati dug. To zapravo nije dug, to su sredstva koje dugujemo Fondu za razvoj, Fond za razvoj je Republika Srbija i od 2001. godine ili 2000. i za vreme vlade Zorana Đinđića i Vojislava Koštunice i Mirka Cvetkovića i Ivice Dačića Prva Petoletka je dobijala subvencije svesno da se ne bi zaduživala komercijalno na tržištu i da bi u jednom trenutku država mogla da izvrši konverziju potraživanja u kapital i da Prva Petoletka postane državno preduzeće. To je bila strategija za veliku i ozbiljnu firmu, onih koji su znali da planiraju. Dakle, da razbijemo tu iluziju o dugu. U ovom trenutku Prva Petoletka ima najveće obaveze prema Republici Srbiji, Fondu za razvoj poreskoj upravi i lokalnoj samoupravi. I to je preko 90%. Dakle, ne postoje uslovi u ovom trenutku da Prva Petoletka ide u stečaj. Što se tiče ovih najava da je predočeno nama, da je rečeno na sastanku da će biti maj ili neće biti maj, ja moram da sad tu razbijem jednu dilemu. Dakle, najpre, što se tiče odluke o određivanju subjekata privatizacije od strateškog značaja, 28.5. je Vlada Republike Srbije donela odluku da zaštiti 17 preduzeća do 28. maja 2016. godine. To je jedan jedini dokument koji je aktuelan za sada i u ovom trenutku se Petoletka sa još 16 preduzeća tu nalazi. Pravni osnov za donošenje te odluke, kada je vlada birala koja će to preduzeće biti, kaže o Prvoj Petoletki sledeće stvari. Dakle, holding preduzeća industrije hidrolike i pneumatike Prva Petoletka. Društvo predstavlja jedinog proizvođača kompletnog programa hidrauličkih i pneumatskih uređaja na Balkanu. Preko 70% poslova čine izvozni poslovi. Za sva društva i sistema postoji veliko interesovanje potencijalnih investitora. Ceo sistem, govorim o holdingu, zapošljava 1075 radnika, realizacija po radniku je podignuta na 9.959 eura, čime je postignuto značajno poboljšanje i približavanje pozitivnom poslovanju. Između društava unutar sistema Petoletke postoji tehnološka i proizvodna povezanost. PPT Sera upravljači preduzeće najveći deo svoje proizvodnje, 97%, izvozi na strana tržišta, ostvaruje zadovoljavajuće rezultate u poslovanju unutar sistema Prve Petoletke. Zatim PPT Zaptivke tokom 2014. godine dolazi do smanjenja troškova, kao i agresivnog nastupa na tržištu, čime je ostvarena bolja naplata potraživanja. Društvo u decembra prethodne godine redovno isplaćuje zarade, poreze, doprinose i obaveze prema dobavljačima. Šta se promenilo za 5 meseci kad je Prva Petoletka bila ovako preduzeće, dakle vlada ga je na ovakav način opisala i stavila pod zaštitu, do dana današnjeg kad kažemo i čujemo nezvanično da Prva Petoletka mora da ide u stečaj? Ja postavljam pitanje. Prvo, gde piše da Prva Petoletka mora da ide u stečaj 31. decembra, kad jedini dokument koji imamo je dokument odluke o zaštiti, da je ona zaštićena do 28. maja i da do tada treba da se reši njen status? Drugo pitanje, gde piše da radnici Prve Petoletke moraju da uzmu otpremnine do kraja godine, jer ako ih ne uzmu do kraja godine, kao što vi govorite tamo radnicima, oni sledeće godine neće imati pravo ili će imati manje subvencije ili pitanje da li će subvencija biti. Gde to piše? Šta to znači? To znači da ostala preduzeća koja ostaju na spisku, njihovi radnici, niko neće imati subvencije. Pa naravno da će imati. Naravno da niko ne može da pusti radnike bez subvencija. Treće pitanje je, zašto gasimo Prvu Petoletku danas, a de facto je gasimo, kada ne postoje uslovi za to? Po zakonu o stečaju jasno postoje uslovi kada jedno preduzeće može da se ugasi. U ovom trenutku
Prva petoletka nema ni jedan od stečajnih razloga navedenih u članu 70 zakona o stečaju. Dakle, obavlja delatnost redovno, postoji odluka o zaštiti i tako dalje, da ne čitam ostale. Izuzev jednog, gde kaže da u periodu dužem od 6 meseci nema zaposlenih. Šta to znači? Ako radnici sada odu po osnovu socijalnog programa, odnosno po osnovu otpremnina, sami će ugasiti prvu petoletku. I tu famu moramo da razbijemo. Mi sada, u svu tu podršku i pomoć o kojoj govorimo i čujemo večeras od Ministarstva privrede, ministra Sertića, hvala što je dolazio, ministra državnog sekretara Stevanovića, hvala što je dolazio, nadam se da će uložiti napore još za prvu petoletku, jer naše rešenje nije stečaj i ovde se ne radi o nikakvom novom početku i stajanju na zdrave noge, ovde se radi o stečaju prve petoletke i to recite večeras jasno i glasno. Dakle, način na koji pokušavate da instruišete, instruisali ste već radnike, doveli ih u zabludu sa pričom da neće moći da dobiju otpremnine sledeće godine, sa pričom da će se vratiti na posao u neki holding, u neki konzorcijum, su ljudi to uradili ne znajući pravu istinu. Istina je nešto drugo. Dakle, petoletka će otići u stečaj kada svi oni dobiju otpremninu. I vi, gospodine Zdraviću, da znate da ovo gledaju su i vaši radnici. Pravo, vaša obaveza je da kažete vašim zaposlenima istinu. Istinu i da se borite za radnička prava i da se borite za svako radno mesto. A istina nije da petoletka je sad pred novim početkom. Istina je da je petoletka pred gašenjem, a da je pred novim početkom nova privatna firma. Nova privatna firma nije petoletka, nego društvo sa ograničenom odgovornošću. Bez obzira na to što ćete joj vi dati ime bez reči prva petoletka i registrovati u APR-u, to ne znači da je to stara firma. To je nova firma, novih ljudi, gde tražite od radnika učešće od 500 evra do 2000 evra da uđu u osnivanje sa osnivačkim ulogom u tom novom firmu, bez ikakvih garancija i koliko će firma raditi, šta će firma raditi, ko će im vratiti te pare ako se ta sredstva ne utroše, odnosno ako firma ne zaživi, ne odgovarate šta će biti u trenutku kada stečajni upravnik pokrene da prodaje tu imovinu ukoliko se otvori stečajni postupak, šta ćete onda da zakupljate dalje. To su sve otvorene teme. To su otvorene teme, ali ako se slažete, da li, gospodine Paniću, možete da odgovorite barem na neka od prva tri pitanja koje su jako bitne? Kad smo počeli oko tog novog početka, vrlo lako smo u situaciji da vidimo na primjeru kočne pneumatike šta se dogodilo. To što se dogodilo u kočnoj pneumatici, to će dogoditi svim fabrikama. Kad su imali 600 i nešto radnika, rečeno je, mnogo je 600, sa pola smo uspešni. Kad su sveli na pola, došli su u stečaj. Sad radi 50. To se nudi svim fabrikama, da znate. I ovo naši radnici treba da znaju. Ali neće nama samo da budu radnici petoletke. Čitava infrastruktura koja se naslanja i sva nadgradnja u Trsteničkoj opštini na petoletku snosit će posljedice. Bojim se da ta laka priča, da će neko isteče, da se digne, je zaista deplasirana. Nema primjer u Srbiji da se neko isteče podigao, bar ne na ovakvoj vrsti programa. Gospodine Paniću, da li možete da odgovorite na neko od ovih pitanja? Eto, da li je trenutno petoletka pred stečajem? Pa ja moram da malo vratim, da se vratim na jedno pitanje vezano za taj neki prethodni period i produžetke tog našeg bitisanja, gde se tražilo rešenje, gde bi mi najsrećniji bili da je izvršena ta konverzija kapitala i da je prešlo na državni kapital. I danas bi bili najsrećniji da se to uradi, ali je to... A šta je tu problem? Ali je to, nažalost... Da li je moguće da nešto nije moglo biti određeno kao namest? To je uvek bio problem i bit će i sad je neizvodljivo, niti je bilo izvodljivo pre. Niti postoji jedna državna firma koja se bavi proizvodnjom hidraulike i pneumatike, niti može, na koji način da se izvrši konverzija, recimo sa poreskom upravom, kad poreska uprava nikad nije bila zainteresovana za to, niti je zainteresovana sada. Ko bi bio taj vlasnik u toj konverziji, ko bi upravljao petoletkom, kako bi se to rešilo, na ta pitanja nema niko odgovor. Da li možda osjećate neku vrstu odgovornosti da niste bili dovoljno uporni? Ma nema šanse, to može da bude uporni, koliko god hoćete, to je nemoguć događaj. Bio i sada je, tako da mi možemo da baratamo s tim, pošto nemamo nikakvog drugog predloga, a to je znači praktično neizvodljivo. I šta će da se desi i da se, ajde da kažem, i da ima dobre volje i da postoje načina
da postoji način, znači, da se izvrši ta konverzija i sa poreskom upravom i da poreska uprava uzme upravljanje, znači, nad Petoletkom i da to sve, kako će da... Naša ovaj dugovanja su prema poreskoj upravi i prema fondu za razvoj najveće. U principu negde pola pola. I to iznosi negdje između 78%, 70 do 80%. Pa jedni i drugo su državni, država. Jesu, ali nije poreska uprava zainteresovana da proizvodi hidrauliku i pneumatiku. Niti je bila nikada, pokušavali smo to i ranije kod prethodnih vlada, ali nikada niko nije bio raspoložen. Svi su to odlagali, svi su gurali po tepih da se ne reši nikad. I sad mi mislimo ako ga vratimo do maja da se opet neće reši nikad. Jednog dana mora da se reši. Nema se gde. Vreme ne radi za nas. Malo pre i Zdravić rekao, kod nas kako je krenulo to pitanje da li će da bude socijalnog programa, neće. Vrlo teško se organizuje i postojeća proizvodnja i preti opasnost da se izgubi tržište. Ne može u takvim uslovima gde živite... Ja prosto moram da pitam za ovo pitanje da neće biti otpremnina sledeće godine. Ko je to rekao i gde to piše? Na osnovu čega vi to govorite danas radnici u Prvoj Petoletki? Moram samo da se uključim, izvinjavam se. Niko nije rekao da ih neće biti, ali nisu definisani uslovi. Tako je, tako je. Tako je. I prosto neću da prihvatim optužbu na moju adresu i na adresu sindikata da radnici nisu informisani. Maksimalno su informisani. Pa to nisu deca u vrtiću kojima neko drugi tebe da nameće neka rešenja. Ali to ne znači da neće biti isti uslovi sledeće godine. Znači to mora zakon da odredi. Pa ne zna, niko ih nije definisao. To znači da neće biti isti uslovi ni za Železaru, odnosno ne za Železaru, nego za Resavicu, za Bor, za Galeriju, za kablove. Predstavi meni jednu stvar. Jel vi podržavate ovaj koncept sada koji nudi direktor? To ne nudi direktor. Koncept pravljenja nove firme. To je zajednički predlog direktora, predstavnika samostalnog sindikata pogotovo. Dakle, vi podržavate? Naravno. Dakle, 30. oktobra 2015. godine je održan kolegijum direktora fabrike. Ovo je zapisnik, evo pogledajte, sa tog sastanka, gde ste i gospodine Zdraviću prisustvovali sa svim direktorima. Dakle, to je bilo pre manje od mesec dana, nije bilo davno. Vaša izjava je samostalni sindikat Ljubiša Zdravić. Situacija je veoma loša i odgovornost podjednako koju imaju i rukovodstvo i sindikat. Iz razgovora sa zaposlenima mogu preneti sledeće, da radnici ne žele više da slušaju ni o jednoj varijanti koja sa sobom garantovano ne nosi povezivanje radnog staža i socijalnog programa, jer su izgubili poverenje u rukovodstvo i u sindikat. Ovde se priča o organizaciji posla, očuvanju tržišta i nastavku proizvodnje, a dobro nam je poznato da smo izgubili veliki deo tržišta vašom i našom krivicom. Očekivati da isti menadžment i sindikat organizuje proces proizvodnje i oporavak preduzeća, ja u to lično ne verujem i većina zaposlenih. To su vaše reči u zapisniku. Šta se promenilo za 23 dana? Vi sad pokušavate da globalizujete moje izjave i da se držite svakog slova izrečenog tu. Naravno da će sa ovim svim, sa kompletnim ovim predlogom i svim aktivnostima koje vodimo, pa mislite stvarno da će kompletan menadžment Petoletka da zadrži tamo gde je bilo najlošije? A gde da zadrži? U fabrici koja je u stečaju? Ne, u tom novom preduzeću. Tu nema šta se zadrži, novo preduzeće pravi novi ljudi. Tako je. Ja i Rašković i da ga napravimo s ulici. Pa Petoletka da može ovako da funkcioniš, ona nikad ne bi ni došla u ovu poziciju. Nego mora mnogo toga da se menja. Petoletka mora da se okrene potpuno, za 180 stepeni. Po svim pitanjima. A naročito po pitanju organizovanja. I hteli mi to da priznamo ili ne. Ali ono što je preteklo od nekog poverenja, preteklo je u deo rukovodstva. Nije istina da je tamo sve loše i da sve ne valja. I da svaki čovek nije dobar. To nije tačno. Znači, postoje tamo rešenja što se tiče poslovodstva, postoje one iskrene i dobre namere i narod je to prepoznao u onom delu koje sad podržava. Čućemo još o toj novoj ideji koja se prolongira. Izvolite, gospođo Tuk. Ja sam par reči vezano za konverziju potraživanja. Dakle, Ustav kaže da društvena svojina ne može da postoji posle kraja decembra 2015. godine i vi sada predlažete konverziju potraživanja u državnu svojinu. Moje pitanje je da li smo se mi opredelili za evropski put i za te tekovine za privatnu svojinu ili hoćemo da se vraćamo u vreme komunizma i da pravimo ponovo državna preduzeća. Jer bi to značilo da država mora svako privatno preduzeće koje ima dugove da preuzima i da postaje njegov vlasnik. Druga stvar, Petoletka je dobila oko 25 miliona evra subvencija, a subvencije nisu pare na poklon, nego je subvencionisani kredit. I to je sve opterećivalo naš budžet. Sva preduzeća su oko 800 miliona evra godišnje opterećivala naš budžet. Znači nije bilo više sredstava da se ulaže
u takvo veštačko održavanje firmi. To je jedna stvar. Druga stvar, da ste želeli da konvertujete tu svojinu u državnu, mogli ste to da uradite u prethodnom periodu. Pretpostavljam da bi ministarka Kalanovićka uradila to da je bilo izvodljivo, da je bilo mogućnosti i da je to bilo rešenje. Što se tiče preporuke MMF-a, da, preporuka da u ovoj godini radnici uzmu otpremnine od 200 evra, jer sada su opredeljena sredstva za tu namenu, a za sledeću godinu već ne znamo kakvi će biti uslovi, to je i gospodin Zdravić rekao. I mi upravo gledamo na ovo što će se dešavati u narednom periodu kao novi početak. Znači, ja bih samo tu stvar istakla, kontinuirana proizvodnja i novi start za petoletku. Dakle, ja moram tu samo kratko da našoj poslanici ukažem na dve stvari, pošto vi kao poslanik trebate da znate to i vi ste govorili o tome. Dakle, član 6 zakona o stečaju kaže, odnosno zakona o izmenama i dopunama zakona o privatizaciji gde je prva petoletka zaštićena, da društveni kapital subjekta privatizacije se mora privatizovati najkasnije do 31. decembra 2015. To ste vi rekli. Izuzev člana stava 2 ovog člana ne odnosi se na subjekte privatizacije koji su aktom vlade određeni za subjekte privatizacije u strateškom značaju. Dakle, automatski ovi 17 firmi, za njih ne važi to što je rečeno. Dalje, što se tiče zakona o privatizaciji, vi ste učestvovali u raspravi tog zakona, izmena i dopuna zahteva i zastupali petoletku, interese petoletki, to je sve dobro. I tada, tokom vaše diskusije, ste rekli, ovim predlogom i izmenama zakona o privatizaciji se izbegava stečaj. U ovom trenutku se pruža nova šansa za novu privatizaciju i omogućava se da ova preduzeća imaju opstanak i produže svoj rad i život. Takođe, izvršit će se evidentiranje potraživanja i čišćenje bilansa za preduzeća koje pozitivno posluju i podvući će se crta. Ovo nije samo puko produžavanje rokova, ovo je prilika da radnici ne završe na ulici i da se pokuša pronađe najbolje rešenje za preduzeće u restrukturiranju. Ja u potpunosti podržavam ovaj predlog vlade i glasat ću za ovaj predlog. I to je sve u redu. Dakle, što se tiče toga, vi ste glasali da petoletka bude zaštićena i to je za svaku pohvalu i morali smo da se borimo da bude ovih 17 preduzeća. Mi moramo da vidimo šta ćemo da radimo sada. Rekli ste da ne postoji mogućnost konverzije kapitala i to je nešto što trebamo, o čemu treba da govorimo zapravo. Dakle, član 77, na koga ste se i vi pozvali, ukoliko se ne varam u vašoj diskusiji, a jeste, da, rekli ste, ja bih navela posebno član 77 koji govori o uslovima, o uslovnom otpisu duga i pretvaranju duga u trajni ulog, odnosno postizanja pozitivne vrednosti kapitala i privlačenja investitora. Ovakva rasterećenja subjekata privatizacije su veoma značajna. Član 77 koji ste pomenuli kaže, pretvaranje duga subjekta privatizacije u trajni ulog, odnosno konverzija, u postupku privatizacije može se sprovesti konverzija potraživanja poverilaca u trajni ulog subjekta privatizacije ako vlada donese odluku o konverziji potraživanja državnih poverilaca u trajni ulog subjekta privatizacije. Dakle, postoji još neka opcija, a da to nije stečaj. Ja to hoću da kažem i mislim da mi večeras ovde kao odgovorni ljudi svi trebamo da pogledamo, da razmotrimo ovaj predlog i da krenemo prema donosiocu odluka, to je Ministarstvo privrede i vlada, da tražimo da se po principu i nekih drugih firmi, kao što je to Železara u Smederevu, kao što smo to uradili za Namensku, i identičan smo princip uradili sa Namenskom i ja pozdravljam rukovodstvo Namenske, koje se borilo i tražilo da se konvertuje potraživanje i Republike Srbije i lokalne samouprave u kapital Namenske. Mi smo to uradili i Namenska je sada u većinskom vlasništvu Republike Srbije. Isti status ima kao i druga preduzeća. Da razbijemo tu famu. Ona nije još uvek, iako mi to svi želimo, zvanično preduzeće koje spada u odbrambenu industriju. Ono samo proizvodi delove i opremu za odbrambenu industriju, a ima isti status kao i vi znate to, gospodine Zdraviću, i gospodin Panić to zna. Dakle, tražimo da se isti taj princip primeni i na drugim fabrikama. Pa onda, ukoliko država konvertuje i lokalna samouprava svoja potraživanja u trajni ulog, neka onda država postavi svoj menadžment kao u Železari, neka se onda izvrši reorganizacija preduzeća, neka po socijalnom programu odu oni koji su zapravo višak, da preduzeće mogu tržišno da posluju, ali da petoletka ostane državna sve dotle dok se ne steknu uslovi da ona može da nađe nekog partnera ili za privatizaciju ili za strateško ulaganje
Na kraju, sve ono što se radi sa Železarom Smederevo, koje je država dala 13 milijardi krajem prošle godine, da vas podsjetim, 4 milijardi iz Fonda za razvoj, 9 milijardi direktno iz budžeta, kao što će biti i sa ovim drugim preduzećima o kojima mi večeras ne govorimo. Moje pitanje je zašto mi Petoletku gasimo pre nego što i ko to od nas traži? Dobro, u redu je, čuli smo zaista koliko je to značilo. Nešto. Svo vreme dok smo ove godine u Petoletki razgovarali o jednom primjeru koji se pokazao kao ispravan, a to je primjer konzorcijuma radnika sa velikim nipodaštavanjem u Petoletki govoreno. Ja ću vas podsjetim, kad smo stalno pričali šta se to radi o Lesandrovcu, ajde da vidimo imali naša neka društva sličnu šansu, niko nije bio raspoložen. Menadžment Petoletke apsolutno tu ideju nije prihvatao. Vreme će da pokaže, a već pokazuje da su zaposleni u Lesandrovcu predvođeni menadžmentom u pravu, sačuvali su, tako reći, sva radna mesta. Ja vas ponovo vraćam na jednu. Da li je uspeh nešto ako radnike isteramo na ulicu uz neku otpremninu? Kad potrošuju tu otpremninu, oni su socijalni slučaj, da znate. Vratit ćemo se i na ovaj dobar primer. Gospodine Paniću, da li se ipak nešto može učiniti u ovom pravcu kao što gospodin Aleksić govori? Da li je to realno moguće? Pa za ove konverzije, ovo što gospodin predsjednik priča, to je predviđeno u slučajima privatizacije ukoliko imamo strateškog partnera. U tom slučaju su mogući ovi otpisi, odnosno konverzija državnih potraživanja i da se praktično izvrši ta privatizacija. Naš je problem što nemamo strateškog partnera. Ne, prosto moram tu da vas ispravim. Dakle, preduslov za to je i mera UPPR-a, koju više niko ne pominje u prvoj Petoletki. Malo samo doći ćemo i do te mere. Tako da, znači, ta mogućnost vezana za UPPR je također kod nas razmatrana i ovaj deo koji gospodin Rašković pominje vezano za konzorciju, to je specifično od društva do društva. U zavisnosti kakve su obaveze tog društva, kakve obaveze imaju i koji je odnos između potraživanja i obaveza. Tako da ne može da se generalizuje i da se posmatra uniformno da je to moglo da se sprovede kod svih. Ovde u Trsteniku, najbliži je ovaj Trsteniku ovde praktično bio Temeo. On je imao najbolju situaciju, najbolje poslovanje i realno imao je uslova da to odradili. Nisu bili radnici zainteresovani. Anketa je sprovedena, malo više od 10% se prijavilo da je zainteresovano da učestvuje u konzorcijumu. Tako da, što se tiče UPPR-a, mi smo računali, radili smo te modele i prvo smo to razmatrali, međutim, obaveze koje bi se kroz UPPR morali izmirivati su toliko velike da nisu moguće da se pokriju iz tog nekog poslovanja koje mi trenutno imamo i koje možemo da očekujemo, a da bude realno u narednom periodu. Drugo, svi naši kupci koje imamo, nemamo takve ugovore koji garantuju sigurne prilive u svakom momentu, već zavisi od toga kakve potrebe kupci imaju, tako da može da se desi da prispe rata, da baš tim mesecima bude mnogo manja isporuka, tako da nismo mogli da idemo i na tu varijantu. Ovo oko konverzije i ovog proračuna i pretvaranja, praktično ovo što je Milena podržala, negativnog poslovanja, negativnog bilansa u pozitivan, je pokazalo se kao loše. Imamo primjer kod Sever Upravljača gde je objavljen javni poziv za prodaju, nije se niko javio. Po tom računu, znači kada bi se otpisale te obaveze uslovno prema državnim poveriocima, onda bi poslovanje bilo pozitivno, ali po nekom računu koji je po uredbi doneto, ispalo je da su Sever Upravljači ponuđeni za 4,5 miliona, što za trećinu bi bilo oko 1,5 miliona i praktično nedostižno da bi se radnici organizovali. Tako da u tim kombinacijama radnici niti mogu, niti su spremni, niti imaju sredstava da se organizuju da bi mogli na taj način da to urade. Kod armatura je nešto povoljnija situacija i vezano za tržište, više su vezani za Evropsku uniju, za neko tržište koje stabilnije radi, redovnije i normalno i zahvaljujući rukovodstvu koje je dugoročno vodilo u tom pravcu,
Tako da oni su na pragu da to završe i nadam se da će uspešno da rudi, da sačuvaju svoju firmu na taj najbolji način. Ali nisu svi u mogućnosti prema svojim bilansima i svojim rezultatima poslovanja koji su narušeni godinama. To je moglo da se radi u ranijem periodu da je se išlo na to, nego eto, mi smo uvek odlagali, sad bismo odlažili do maja, pa ako može posle još do jednog maja, a problemi su sve veći, mi jednostavno preživljavamo, zbog tako kratkih rokova nemamo nikakvo dugoročno planiranje, nemamo osvajanje novih proizvoda, mi i da nema tog stečaja, izgubit ćemo potpuno tržište vrlo brzo, bez novih proizvoda, tako da nam ne treba drugi stečaj, nego ćemo mi sami to da uradimo. I ovo je krajnje vreme da se nešto preduzme konkretno i da se nešto uradi. Šta će da radi železara, šta će da rade rudnici? Svi su oni problem za sebe. Ja pričam u sistemu petoletke koliko je razlike od društva do društva, da ne pričam sada se mi poredimo sa železarom koja ima sasvim neku drugu proizvodnju i sasvim drugačiji način poslovanja i neku robu koja je berzanska i koja se na neki drugi način prodaje, nego što imamo mi i što treba da pratimo trendove razvoja proizvođača u automobilskoj industriji, kamiona, traktora, građevinske mehanizacije, da naše uređaje prilagodimo tim novim proizvodima i da možemo da budemo prisutni na tom tržištu. Sve drugo, svakoga dana su nam šanse sve manje i manje i pravo je čudo što smo još uvek prisutni na tim tržištima sa proizvodima koji praktično još negde na ovim istočnim tržištima imaju potrebe za prvom ugradnjom i kao rezervni delovi još ponegde. Ni malo nije situacija dobra u tom pogledu, a svako dugoročno strateško planiranje je nemoguće u ovakvim uslovima kada stalno vas čeka neka neizvesnost, stalno su neki socijalni programi. Socijalni programi koji se nude su na dobrovoljnoj osnovi, drugačije nisu izvodljivi, mi smo ih sprovodili onako kako je to u skladu sa zakonom, nije pokazalo rezultate, došli smo do negativne i loše kadrovske strukture, tako da nam se na neki način ta proizvodna moć smanjivala, iako smo ostajali, na neki način bili rasterećeni od broja radnika. Ali šta da radimo? Najbolje bi bilo kada bi društvo imalo svoja sredstva, kada bi moglo da sprovodi svoju poslovnu politiku, kada bi sprovodilo tehnološki višak i tačno pravilo po tržišnim uslovima taj program, onda bi zaista mogli da pričamo o nečemu takvom. Ja bih stvarno želeo, ako ima konkretnih predloga, šta u ovoj situaciji da se uradi. Jedno društveno preduzeće koje nije u mogućnosti da se organizuje, da bude pozitivno, da bude državno, da ga država organizuje, bude pozitivno. Nemamo takvih primjera, ne znam da li bi naše bilo. Znači, ipak treba nešto preduzeti i nešto uraditi i sačuvati ovaj program. Ova priča i verovanje da ćemo mi stalno doživljavati neke produžetke nas je koštalo ono što smo videli u maju mesecu, kada smo nespremni sačekali i kada je kočna praktično doživjela stečaj, a da nismo ništa pre toga pripremili. Zato u ovom slučaju smo preduzeli neke mere da sačekamo taj trenutak spremno i da možemo da nastavimo proizvodnju i da sačuvamo tržište. To je naš cilj, to je naše opredeljenje. A da li ima još nekih načina, ukoliko ih ima, zaista vrlo rado bismo to prihvatili i da definitivno rešimo naš status. Razgovarat ćemo o tome još. Ja samo moram dozvoliti, molim vas, da odgovorim vezano za ovu konverziju gde je rečeno da ne postoje osnovi. Da, postoje osnovi, kasnije ćemo govoriti o predlogu, zakonski utemeljeni. Podsjetit ću da je PPT Namenska iz Trstenika jedan od prvih pet najvećih poreskih dužnika u Srbiji. Pa to nije bila smetnja da se izvrši konverzija kapitala i da Namenska ostane državno preduzeće i sve pohvale za to. To je prva stvar. Druga stvar, očigledno da je direktor, verovatno već su se oprostili od petoletke jer na ovakav način razgovaraju da tu nema pomoći, da je sve propalo. 20 godina su isti ljudi na upravljačkim funkcijama u prvoj petoletki direktori, menjali su se s jedne na drugu funkciju, mahom su i sindikati isti, i sada govorite da spasa nema, da petoletka mora da ide u stečaj, a isto tako kažete, ali kad vi napravite vašu privatnu firmu, onda će ona moći da radi uspešno,
bez gubitaka, tržišno, da zapošljava ljude i tako dalje. Meni tu nema logike. Ja bih voleo da ta firma privatna ili koja god privatna firma, nije bitno ko je vlasnik u Trsteniku, zaposli hiljade ljudi, ali tu nema logike. Ja se bojim da je ovde samo jedan korak da se radnicima probudi nova nada, jer vi govorite da je to konzorcijum, govorite da je to nastavak Prve petoletke, to niti je nastavak Prve petoletke, niti je konzorcijum, se ništa ne kupuje, osniva se privatna firma sa 1000 dinara osnivačkim aktom, a osnivačkim ulogom, i treba da počne nešto da radi. Dakle, to je suština problema, što ste se vi predali mnogo ranije i podržavate sve što Vlada Republike Srbije i Ministarstvo privrede vama ponudi. Oni su rekli, e, nama traži neko MMF da treba da skinemo 7 preduzeća, u petoletki imamo 3, holding, zaptivke i ser upravljače, ajmo da ta 3 prvo skinemo, direktori to neka tamo završe kako će da prođe, sindikati da to prođe mirno i mi smo naš problem rešili, ajmo da vidimo koje ćemo još 4. Zašto da bude petoletka tu, kad tvrdim da je u 17 preduzeća sa zaštitom petoletka u prva 3 po potencijalu? Neću da kažem da je prva, u prva 3, jer imamo tržište, 80-70% izvoza i dan danas, imamo program o kome direktor govori, imamo radnu snagu. Treba neko to samo da organizuje. I imamo primjer armatura u Aleksandrovcu, koji kažu da ima i najlošiji program ili najatraktivniji program od svih drugih fabrika Prve petoletke, ali su oni uspeli da reše svoj problem, jer je menadžment godinama to pripremao. Rade bez subvencija, posluju tržišno i radnici su se udružili sada, osnaženi, i sami kupili svoju fabriku, postavit će menadžment i nastaviti da rade. Mi smo to ovde sistematski puštali da propadne. I sad u ovom trenutku ne smemo da guramo glavu u pesak, nego trebamo da stanemo ispred radnika i da ponudimo druga rešenja. Da, nećemo sada da idemo u prošlosti, da se optužujemo, došli smo ovde da razgovaramo, da vidimo da li je moguće naći neko bolje rešenje. Ja predlažem da čujemo, mi smo uradili jednu anketu na trsteničkim ulicama, hteli smo da pitamo naše sugrađane šta misle o ovoj situaciji, pa da čujemo i da malo prokomentarišemo i da naravno nastavimo priču o tome kako naći rešenje dalje. Dobar dan, jedno pitanje za vas. Šta mislite, šta će biti sa petoletkom? Pa ja mislim, nadam se da će da uspe da ostane. Da ostane, da će se izbore, naš predsjednik Vučić, da će on da pomogne da se izbore, da bude na bolje. Ja sam optimista, ja mislim da će bude na bolje. Šta vi mislite? Dobro, ja imam 2 deteta, ja sam školovala za petoletku, a sad ne znam, gubim nadu. Stečaj ne dolazi u obzir. Pa ja bih zamolio da pokušaju da nađu rešenje sa državom Srbije, sa vladom u stvari Srbije, da sednu, da se dogovore, jer ipak je ovo, petoletka je bila i ostala svetski gigant, lično za mene, a verujem i za celu opštinu Trstenik. Ako to ode, ode grad. Šta mislite, šta će biti sa prvom petoletkom? Pa, kakvi su nam rukovodioci, tako će i da bude. Zašto to mislite? Pa, mislim da nije reagovano na vreme. Kakav je to direktor? Ima da se smeni, ako on ne vodi dobro. On je nabio sebi platu. Na kog direktora mislite? Pa, mislim uopšteno. Velike su plate, slabo se interesovao za posao, za radnike, a tu je lokalna samouprava trebala pre da reaguje. Ne čeka se Božić da se sprema na Božić. Kako vi vidite petoletku, kao državno preduzeće sutra ili kao privatnu firmu? To su već direktori izdelili međusobno. A šta vi mislite, šta će biti sa petoletkom? Pa, vjerojatno će neki tajkun da je uzde za male pare i da radi posle što hoće. Radnike će da otpusti normalno, neće da drži to sve. Dakle, privatizacija. Jer imamo iskustva vrlo loših sa pređašnjim nekim firmama koje su isto prošle, tako i petoletka će jednako da prođe kao i sve drugi. A neko konkretno pitanje za generalnog direktora, za predsednika opštine, narodnu poslanicu? Da li imaju, a ja sam siguran da nemaju, i kad će da razmišljaju i da počnu da prave nacionalni plan za spas Srbije i ovoga srpskog naroda?
Evo, čuli smo šta misle naši sugrađani. Naravno, uradili smo još nekoliko anketa, čućemo nešto kasnije još nekoliko Trsteničana šta govore. Činjenica da su ljudi uplašeni kad čuju reč stečaj, znamo šta se sve dešavalo u nekim drugim firmama koje su takođe otišle u stečaj i kako je završena čitava ta priča. Ovih dana urađena anketa u Prvoj petoletki u njenim društvima, 90% se izjasnilo za socijalni program. Šta nakon ovoga? Pominje se i formiranje nove firme. Ja ću reći samo da je zajedno sa anketnim listićem za opredeljenje za socijalni program išlo i opredeljenje o pristupanju društvu sa ograničenom odgovornošću, PPT, Petoletka Trstenik. Pa, gospodine Paniću, ja bih želela eto da mi malo razjasnimo kakva je vaša ideja bila i šta to praktično znači, jer mnogi ljudi nisu baš sigurni šta znači ovo pristupanje i izjašnjavanje za ovakvu firmu. Pa ja bih prvo rekao da ova saradnja Prve petoletke sa ministarstvima je uvek bila takva da smo izvršavali sve ono što je ministarstvo od nas tražilo. Dogovarali se s ministarstvom, tražili najbolje mogućnosti što su za petoletku u datom trenutku. I sada je to tako i mislim da ta saradnja je uvek bila dobra i uvek su svi bili dobronamerni da se Prvoj petoletci pomogne i svi su uvažavali i ovaj značaj i za grad i za region. Tako da tu mislim da dileme nema i to je potpuno jasno iz ovih svih i naših razgovora. Šta smo mogli da uradimo? Razgovarali smo sa vladom vezano i za socijalni program, sa ministarstvom i sa Agencijom za privatizaciju i dobili smo preporuku da ponudimo taj socijalni program radnicima u ovoj godini zato što u budžetu postoje opredeljena sredstva za ovu godinu. Nismo svim radnicima, mi smo ponudili kao na dobrovoljnoj osnovi, tako da svaki radnik odlučio za sebe. Znači, niko nije ni na koga vršio bilo kakvu prisilu. Jednostavno, u takvoj situaciji, kad smo dobili takvu preporuku, nismo mogli, a da to ne ponudimo radnicima. Radnici su se izjasnili skoro 100% svi za socijalni program iz razloga jer vide u samoj fabrici kakva je situacija i kako je sve teže ostvariti tu proizvodnju i kakva je ta muka oko realizacije tih poslova, iako nisu velikog obima, ali da je mnogo teško je realizovati ovakvim uslovima kada nemamo ni pristupa komercijalnim kreditiranjima ili bilo kakvim drugim. Subvencije, kao što znate, od polovine 2013. nema. U takvoj situaciji, sa sve težom situacijom na tržištu i u Srbiji i u svetu, je vrlo teško poslovati i treba nešto preduzeti. Malo pre smo čuli da Petoletka ima neki potencijal i da ga drži i da ima loše direktore i sindikalce već godinama, ipak taj posao koji je trenutno prisutan i Petoletka je danas u ovoj situaciji zahvaljujući baš toj saradnji sindikata i direktora. Sindikati su uvek znali da procene kakve su mogućnosti i u svojim zahtevima, tako da nismo stvarali neke obaveze fabrici kao što je to bilo u drugim slučajima, pa da je fabrika posle morala zbog svojih obaveza prema radnicima da ode u bankrot i da po tužbama radnika su mnoge fabrike zatvorene. Kod nas, zahvaljujući toj saradnji, zahvaljujući razumevanju radnika za situaciju van ljudskim angažovanjem u teškim uslovima da se proizvodnja završi, zaista su radnici podneli veliki teret sve ovo vreme i zaslužuju veliku zahvalnost od svih. Sada, šta činite u ovoj situaciji? Videli smo da i složili smo se da strateških partnera i zainteresovanih nema. Znali smo, kad smo ušli u restrukturiranje, da imamo dve mogućnosti da se završi restrukturiranje ili kroz privatizaciju
ili na kraju kroz stečaj. Nema drugi načina da se oslobodimo svih tih obaveza. To svi znamo, a možemo da se pravimo da ne znamo. Znači, koji je drugi način da se izađe iz toga? Tugovi koji postoje, oni ne mogu da ispare, mogu da se prebace na nekog drugog. Konverzija sa namenskim industrijama je obavljena u jednom delu, što je po nekom zaključku i sve namenske industrije su to uradili i naša. Za nas takvog zaključka i takvih namera nema, niti se vode, niti se to nama nudi. Da li mi to možemo da iznudimo? Očigledno da ne možemo, sa našeg stanovišta, ako neko može, svaka čast, mi to rado prihvatamo, bit ćemo zahvalni do kraja života. Šta dalje da radimo? Mi moramo da se pripremamo da zadržimo to tržište, to je osnov svega. Da li će to zadržati ovi direktori, neki profesionalni menadžeri, sa svim je sve jedno, važno je samo da se zadrži ta proizvodnja i da se zadrži... Kako će izgledati fabrika kada u nju uđu stečajni upravnici? Mislim, s obzirom da stečaj... U stečajnim upravnicima o tom potom. To je nešto što na kraju dolazi i kada će da dođe, to je pitanje. Malo pre predsednik rekao i čitao je dobro da tu treba da postoji zakonski osnov da do toga dođe. Znači, mi u ovoj situaciji radimo na tome da pripremimo da fabrika nastavi da radi i da se sačuva to tržište. Ne vidimo da će neko to da uradi sa strane. Dobro bi došao ako bi takvih imalo, ali za sada se takvi ne pojavljaju i nisu zainteresovani. Koje je vaše konkretno rješenje? Pa evo, mi smo razgovarali o tome, pokušavali smo da napravimo i neki model da pokušamo da kupimo deo imovine, odnosno da kroz privatizaciju to rešimo. Međutim, problem je oko modela i oko vremena da se to sve izvede, jer neće moći da se to završi u vremenu dok nam zaštita traje. A onda možemo dođemo u situaciju, dođemo u blokadu, negde u pola posla, pa da ne možemo to da završimo. Da bismo organizovali tu dalje proizvodnju, mi smo razmišljali i dogovorili se o jednoj inicijativi, rukovodstvo zajedno sa sindikatom, da idemo kroz zakup i da organizujemo i formiramo jedno deoničarsko društvo, koje bi moglo... Zakupit ćete prve petoletke, ili tako? Tako je, koje bi sačinjavali radnici iz prve petoletke, isti ovi koji i sada tu rade, i da se taj zakupi prostor i oprema i nastavi ta proizvodnja, da se zakupi od postojećih društava. To je, znači, ideja i na tom modelu sada trenutno radimo, još uvek ga nismo počeli ni u kakvu realizaciju, još uvek ga razrađujemo, ali postoji zakonska mogućnost da se sprovede i imamo podršku da to možemo u tom pravcu da tražimo rešenje. Ukoliko umeđu vremenu se jave bolje rešenja, mi smo radi da ih prihvatimo. Šta su bolje rešenja? Pa mi ih ne vidimo. Mi smatramo da je ovo jedino rešenje što mi možemo da uradimo. Bolja su rešenja da se pojavi neko od investitora koji bi mogao da i privatizuje praktično u nekom daljem postupku deo petoletki, da na kraju rešimo to pitanje statusa. Ako se to ne pojavi, onda mi drugog nekog rešenja nemamo, nego da se sami organizujemo. Nije cilj te organizacije niko da se obogati, niti da postane vlasnik. Cilj je da se nastavi, da su posle radnici. Od toga bi praktično, ako uspe, imali svi koristi i radnici bi radili, imali svoju zaradu, poslovanje bi bilo pozitivno, jer bi se upravljalo procesom proizvodnje i potrebnim brojem angažovanih radnika. Ko će upravljati tim firmama? Ko će birati rukovodstvo? Rukovodstvo bira. Ko će garantovati radnicima da li će ostati na tom poslu? To je ono što ljude ne zanima. Rukovodstvo bira skupština svih onih ulagača koji formiraju deo. Oni biraju, nadzorni odbor, a nadzorni odbor bira direktora.
koga će da izabere to, koga to ovaj društvo bude smatralo, za koga bude smatralo da može da ih vodi, njega će da izabere. Ono što je interesantno, a mnogi gledalci, ja poslije ćemo odgovarati i na pitanje gledalaca, su upravo postavljali pitanje, jer u ovom anketnom listiću praktično postoji i koliko treba da uplate, znači u toj novoj firmi, koliko novca trebaju sami da ulože, a da pri tome nemaju nikakvu sigurnost da će oni sutra biti pozvani na posao i da će tu ostati. E sad mene zanima da li možemo da razjasnimo zašto je došlo do takve situacije i šta to znači? Pa zato što smo odredili neki minimalni iznos koji bi bio za tu uplatu i učešće u tom društvu. Ako bismo išli po principu da učesnici, deoničari u tom društvu praktično kupuju radno mesto, onda bismo došli u istu situaciju koju imamo i sada, da bi praktično ovo društveno pretvorili u privatno sa velikim brojem radnika koji su kupili svoja radna mesta, a mi nismo sigurni da li možemo da ih uposlimo. Znači, upošljavanje mora da bude isključivo prema potrebi posla i to mi praktično u ovom momentu ne možemo da znamo. Malo pre sam rekao kakve su naše poručbine, da mi imamo okvirne ugovore, a poručbine mesečne i da mi još ni za decembar mesec nemamo definisane poručbine prema našim najvećim kupcima, a kamoli za januar mesec. Očekujemo, znači, da ta neka proizvodnja bude na nivou kao u prethodnim godinama i da mi pozovemo broj radnika onoliko koliko... Bez određene sigurnosti. Ko to mi, direktor? Pa oni koji budu izabrani da vode taj konzorciju. Ko će birati? Pa radnici. Radnici sami? Jeste. Oni ulagači koji budu formirali. Evo ja bih voljela da čujem gospodina iz sindikata. Samo jasno razdvojiti jednu stvar. Šta je član konzorcijuma, a šta je radno angažovan čovjek? Znači, to su dve potpuno različite stvari. Imaju naravno veze jedno s drugim. Vi ne pravite konzorcijum, izvinite. Vi osnivate privatnu firmu, to bude jasno. A šta je svaki drugi konzorcijum nego privatna firma? To mora pročitati. Dakle, konzorcijum je jedno, a vi osnivate privatnu firmu, koja će, evo sad smo čuli direktora, da nastavi, da radi, da reši sve probleme koje do sad ti isti direktori nisu mogli da reši. Ti isti direktori ih nisu rešili ni pre 2-3 godine kad ste vi tamo bili ni pre 20 godina. Ja moram da se vratim na malo, jer imam utisak da ste malo pregledali u mene i ja se osjećam na neki način prozvanim da vam na to odgovorim. Imate najveće obaveze prema radnici? Ne, naravno. Slažem se ja da tamo postoji kontinuitet u tom direktorovanju toliko godina koliko vi kažete da ima. Ali do samo pre 2-3 godine to je samo bilo manje za 2-3 godine. Zašto tad kad ste bili tamo prisutni niste sve to rešavali? Imali ste veliku šansu da sve postavite na svoje mesto. Čak ste u to vreme na insistiranje sindikata Petoletke da u Petoletku dovedemo nekog ko će da reši probleme, doveli profesionalnog menadžera tada, gospodina Veselinovića. Prošlo je kako je prošlo. I ja i vi to odlično znamo. A kako je prošlo? Ne recite mi kako je prošlo. Pošto verovatno sada ne možete vi da sudite o tome. Samo radnici i građani Trstenika mogu da sude kako je bilo tada, kako je bilo danas. Tada se radilo, Petoletka je dobijala subvencije, posla se imao, danas se Petoletka gasi. To je relativna stvar koliko je tad bilo posla sa subvencijama, koliko ga sad ima bez subvencija. Znate, ne možete vi nekog da naterate nešto tamo da kupi ako neko ne želi to da kupi. A Petoletka de facto nema nove proizvode, nema razvoj i to je njena crna mrlja u ovom momentu. Mora nešto na tome da poradi. Ovo što Panić priča, osnovni cilj je da zadržimo što veći broj radnika i da nastavimo kontinuitet i da se održimo na tržištu. I ne znam šta tu sad ne važno. Kako to kažete da zadržite kad radite novu firmu? Gde da zadržite? Petoletka neće da postoji, ili ste vi svesni toga zaradi? Znate šta, Petoletka nije, Petoletka je po meni i po sindikatu i po svim mišljenjima zaposlenih. Ona nije ona slova što pišu na zgradi Petoletke. To su radnici Petoletke, su Petoletka. A ti isti radnici idu u tu novu firmu. Je to neki problem? Pa to je njihova firma. Možete vi da je zovete kako god hoćete. Radnici Petoletke su postali svesni. Ja vam prenosim mišljenje velikog broja ljudi jer sam svaki dan u kontaktu sa njima. Svaki radnik Petoletke je svestan i reći će vam u ovom momentu da ovako više ne ide. Svesni su zato. U to sam potpuno siguran. I da nešto mora da se menja. A to što vi pričate da je njima neko nešto nametnuo,
Niko nikom ništa ovde nije nametnuo, nego su svi to potpuno trezveno, zdravo i ja se ovom prilikom zahvaljujem radnicima i čestitam im na širini sagledavanja stanja u kome smo se mi zatekli i iznalaženju rešenja. Da li ste vi podržavali zborove radnika i govorili šta to znači? Jer mnogi ljudi imaju dilemu i uopšte šta znači pristupanje u neku novu firmu. Ja sam se raspitivala, ljudi nisu sigurni šta to znači. Koji su to ljudi? Jeste li imali radnici prve Petoletke? Mnogi radnici koji su i večeras postavljali ova pitanja. Znate šta, kako ovde, tako i unutar Petoletke, nisu svi zainteresovani za iznalaženje nekog najboljeg mogućeg rešenja, jer imaju neke svoje vizije i predloge kako može do nekih njihovih rešenja da dođe. Ta njihova rešenja su potpuna propast Petoletke. I oni su se svim silama trudili da radnice ne budu informisani. Ja, ono što sam dolazio do bilo kojih saznanja, na svim sastancima, od Trstenika do Beograda, naravno da sam prenosio svojim kolegama, sindikalcima, a da li su i oni, i pod čijim uticajem, mogli da... I drugi sindikati složni sa ovom vrstom odluke. Koji drugi sindikati? Pa oni koji postoje u okviru fabrike. Pa postoje, oni su... Na nivou Petoletke nema reprezentativnog sindikata drugog osim samostalnog sindikata. Dobro, vi imate najveći broj radnika u sindikatu. Samostalni sindikat okuplja sa opštinama onima o kojima sam malo prepričao pre emisije oko 2.500 svojih članova. I to je najveći sindikat u Petoletke. I naravno i da snosi najveću odgovornost. Ja sam ti nešto raspitao. Samo da se vratim i na konstataciju gospodina Raškovića da smo bili protiv konzorcijuma. Nismo mi bili protiv konzorcijuma u armaturama. Ali u momentu kad se javljaju i drugi kupci, a to je bio baš moment kad se javljao Kamoci, ne možete vi da radite u tom momentu i da favorizujete bilo koga, jer vam to jednostavno zakon ne dopušta. Moraju svi da imaju podjednake šanse. I evo, meni je drago da konzorcijum u armaturama ide svojim tokom i da će oni na posledku da postanu vlasnici te firme. Mi stalno govorimo o tom dobrom primjeru. Da li je moguće da uopšte nije moglo primeniti isti takav princip i na ostatak? Čuli smo da nismo mogli na sva društva da primenimo tu takvu koncepciju. Argumente koje ste davali za neuspešno vođenje i poslovanje firme, ok, stoje. Ti isti argumenti postojeći u novoj firmi. Čime će da se ta nova firma odradi? Kreditno nije sposobna, ime nema, kod Trstenik, čak da znate, to ne mora staviti bez saglasnosti opštine, to da proverite. Ime je Trstenik, mora da dobijete dozvolu, da se obratite. Finansijska sredstva obratna nemaju, nedovoljno je to. Da li se naši radnici kockaju? I to treba da im otvoreno kažemo. Šta ako ta firma ode u gubitak? Njihovo sredstvo su otišle, tako? U čime su oni zaštićeni? Jer da biste sad uzeli neki kredit kao firma koja postoji od juče, nijedna banka neće da vas prihvati. Bar dva bilansa mora da imate. Koja je to ozbiljna banka koja će nekom jutro s otvorenom da da milijone evra kredita? Državno iza sebe nemate. Brigu državnu nemate. Ime ste izgubili, više niste prva Petoletka. Sad ste neka Petoletka, da znate. To je ispuklo kod ljudi. Nije to neka, to je Petoletka. Otišla je priča da to više nije ta firma, da to sad neka druga. U smislu garancije, u smislu kvaliteta i tako dalje i to je to. To je činjenica. Ja se toga bojim da ako nemamo nekog ko stoji sa kapitalom, sve ovo stoji što ste vi rekli da će dogodi u ovoj novoj firmi. Izuzev što će samo neki rukovodioci da postanu, da kažem, uslovno zakupci, čak ne ni vlasnici, ni niste ni vlasnici, ni obliti sestava, ni prostorija. Ono što je neko malo pre rekao, čini mi se presedni ili ko, šta kad taj stečajni upravnik kaže, ovi 20 mašina imam kupca, vi ste ušli u obavezu, radnicima pokupili pare, šta ćemo onda da radimo? Ti radnici će dođi ispred opštine, da znate, oni tamo nemate da dođu, na ovu terasu će da dođu. To je stvarnost. Nije u izolovom slučaju. Ovakvi slučajeva se događa u Srbiji, da znate. Nisu prvi puta radnici došli u situaciju da se kockaju. Ja bih molio, ovo je jedan presudan trenutak u istoriji Trstenika. Dva su pre toga bili. Kad je zida most i opština i kad je dizana Petoletka. Za te uspehe oni su dobili biste. A bojim se da za ovo treće razdoblje od stečaja Petoletke neko će da nosi žig. Mnogo je ozbiljna situacija. Čak čini mi se da vi koji ste odgovorni u Petoletki, ipak još uvijek ne shvatate ozbiljno, verujte. Iza ovoga je kolaps, katastrofa. Ti radnici, ti koji sad uzimaju otpremninu, dolaze da se nude kao čistači. Zamislite nama sa višom školom, nude se kao čistači. I to je perspektiva. A novi 350 koji kuca predsjedniče sindikata na vrata, gde ćemo njih? To vas ne interesuje. To će opština da vrine, lokalno sam... To je vaša konstatacija. Moje konstatacije je da je Petoletka data nama svima na korišćenje, na domaćinsko čuvanje i da je sačuvano za generacije koje dođe iza nas. Ne da mi sami prodamo. Nama najbolje varijante da prodamo. Prodamo, uzemo pare, mi smo se namirili.
a i za nas. Ono u čemu se sa vama slažem je jedno. Da momenat nije da je važan, nego je presudan u životima istorijski mnogih ljudi i porodica petoletnih istorijski trenutak. Pa, ne znam sad, ko to sad treba više da brine i da bude više brižljiv od nas sami koji smo sudbinski vezani za petoletku. Ali ako vi kažete smo radili posao, idemo u stečaj. Kako smo mi to posao radili, idemo u stečaj? Ne, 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 izvinite, ovo nije, mi imamo konkretan predlog. Šta neko drugi uopšte predlaže? Da bi mi raspravljali da li je predlog bolji ili gori. Mi nemamo alternativu. Mi smo prepušteni sami da se snađemo i iznašli smo to rešenje za koje mislimo da je dobro u ovom momentu i da će da obezbedi upravo ono što sam na početku emisije pričao. Očuvanje proizvodnje i očuvanje velikog broja radnih mesta. Koliki broj radnih mesta? Pa znate ko to definiše? Koliko će ljudi biti radno angažovani? Pa naši sadašnji rezultati. Ja i vi, gospodine Rašković, smo dobro upoznati sa tim stvarima. Ja ću samo da vas podsjetim na jedan deo toga. Kada smo bili saglasni da treba menjati deo menadžmenta, tamo gde su rezultati najlošiji, šta se onda desilo? Neko je stao upravo iza tih ljudi i omogućio im da nastave da rade to što su počeli da rade. Nismo imali mehanizam da u tom momentu to uradimo što smo trebali da uradimo. A sad pričamo kako su tamo direktori ovakvi ili onakvi. Jel se sećate tog momenta? Apsolutno. Naravno. I stojim iza toga. Ima rešenje. Mi ne bismo danas bili ovde da ne vidimo rešenje. Mora država da zalegne za petoletku. Jedna je petoletka. Nema i više. Znate šta, ne možemo da očekujemo da će bilo ko umesto nas da iznađe rešenje koje će nama apsolutno odgovarati. Da se složimo u ovom gradu da nam je petoletka prioritet. Moramo da budemo parlamentarni i da poštujemo jedni drugi. Nemamo više važnije petoletke. Gospodine Raškoviću, nemamo koncenzu za to. Zaista molim vas da poštujete gledaoce koji su trenutno uz radioteleviziju Trstenik. Možete, izvolite, gospođo Turk. Ja bih samo dodala, dakle, da još jednom, za sve ovo što se dešava, mi imamo podršku Ministarstva privrede i Vlade Republike Srbije i vi ste i ovde u lokalnoj samoupravi delegirani ispred SPS-a, koji je inače deo Vlade Republike Srbije i to je stav jedan. Molim vas, partijski ovde uopšte. Nema problema, ja kažem da Vlade Republike Srbije... Naravno, ja mislim da se delimo, mi treba da se složimo, da imamo konsenzus, da se ne delimo, da nam je samo petoletka jedan jedini cilj. Upravo smo ovde i da prosto raščistimo neke stvari. Što se tiče ove konverzije, direktor Panić je objasnio u kojim slučajima ta konverzija je moguća. Ukoliko je doneta odluka o modelu privatizacije, prodajom kapitala ili strateškim partnerstvom ili UPPR, koji isto ste tako objasnili iz kojih razloga nije fabrika u mogućnosti da isplaćuje te dugove koji su zaostali. Konzorcijum, kad bi se formirao, on nije u mogućnosti kao fizičko lice da izvrši zakup. Znači, to je razlog. Možda smo to ispustili u ovom trenutku da se kaže zašto se osniva firma. Stručne službe su te koje će određivati koji radnici se vraćaju. Znači, nećete ni vi, ni ja, ni bilo ko, nikakve partije ponovo. Znači, stručne službe, zavisno od obima posla, zavisno od toga kakvi ugovori budu bili. Ono što ja mislim da je štetno i kakvu poruku lošu sada šaljemo i radnicima koji sumnjaju, ali i saradnicima koje petoletka ima, da se ovde strašno mnogo puta čuje reč stečaj. Zamislite vi sad tog kupca u kakvom je on strahu i u panici, kaže firma odlazi u stečaj, ja ne znam ništa o tome. On će da ode kod nekog drugog. Znači mi ovim ovakvim izjavama mi odbijamo kupce i narušavamo taj neki ugled koji petoletka ima i kod saradnika i kod sadašnjih ugovorenih poslova. Mi smo sada u takvoj situaciji da imamo aranžman sa MMF-om i nažalost smo takvu situaciju u zemlji nasledili da moramo uz nečiju pomoć da izađemo iz svega ovog i moramo u trenutku kada dobijemo preporuku i da poslušamo kako da se ponašamo. Postavili ste pitanje zašto nije tehnološki višak određen u firmi. Onda bi firma bila ta koja mora da isplaćuje iz svojih sredstava tehnološki višak, a za to trenutno nema sredstava, pa se pribegava ovoj varijanti gde država određuje 200 evra po godini staža. Ja još jednom ponavljam, veliku podršku imamo od Ministarstva privrede i iduće nedelje očekujemo ministra Gašića u poseti petoletki koji isto tako pruža podršku cijeloj ovoj. Šta očekujete od te posete? Pa, kažem, cela vlada nam daje podršku u ovom procesu. Očekujem da ministar Gašić takođe iskaže da podržava ceo ovaj program i da, mislim, pretpostavljam da će on izjaviti, ali cela vlada je stala iza ove ovakve priče. Dakle, hoćete reći da je cela vlada stala iza toga da petoletka odustače? Ne. Nego? Ne, nego da se ovakvo rešenje primeni. Mislim, vi previše puta pominjete reč stečaj. Mi ovo gledamo kao jedan novi početak. Da, znači, ima dva... Nije korektno to sami. Zvolite samo mir, da se vratimo mi na početak, mi smo malo otišli od teme. Dakle, kada svi radnici, kao što ste planirali, 25. decembra uzmu otpremninu,
ko ostaje da radi u fabrikama, direktor je rekao da se skoro 100% prijavio. Ne ostaje niko. Šta to znači? To znači stečaj, jer je to jedini uslov da preduzeće ne postoji, da nema radnici koji njemu obavljaju delatnost. Mislim da je to dovoljno jasno, ne treba to više da ponavljam. Samo moram da spojite dve stvari, ja se izvinjam što to upadam, ali moram, jer i vi ste meni upadali. Nećete da se ljutite jer je u dobroj nameri. Paralelno sa tim aktivnostima se vode aktivnosti oko osnivanja i postojanja novog preduzeća. Jasno. Tako da će sve da se učini što je u našoj moći. Jasno mi je u moći, to... U moći vlade, ministarstva, svih državnih institucija, da taj vakum, da ga tako nazovem, imamo primer Kočne, gde se desio vrlo veliki. Trudit ćemo se, znači, uz pomoć svih njih, da to bude što je moguće manje. Dobro, da se čuo sam vas i razumio sam, upali ste mi u diskusiju. Dakle, Kočne vam nije najbolji primjer, jer od 326 radnika tamo sad radi 40-ak. Dakle, to je koncept koji vi želite da napravite. Prvo, vlada Republike Srbije i ministarstvo može da pomogne prvoj petoletki, jer je još uvek društveno preduzeće, namenska je i državno. Vašoj privatnoj firmi koju vi pravite ne može da pomogne, kao što ne pomaže ni jednoj, jer je to tržište. Prema tome, molim vas da ne mešamo babe i žabe. Ako je podrška vlade Republike Srbije i ministarstava da petoletka ode u stečaj, a vi napravite privatnu firmu, onda ja nešto ne razumem. Podrška bi bila da sačuvamo petoletku, kao što je podršku dobila Železara Smederevo, kao što je dobio RTB Bor za UPPR i za podržavljenje, kao što će verovatno dobiti i Resavica, kao što će verovatno dobiti još neke od ovih 17 fabrika koje su na spisku, fabrika kablova u Jagodini ili ne znam koje još, a vi ste prihvatili ulogu da ugasite prvu petoletku. I to kako? Instruisanjem i dovođenjem u zabludu zaposlenih radnika. Jer jedini razlog da petoletka ode u stečaj u ovom trenutku je da svi radnici uzmu otpremnine. Ta vaša politička igranka stvarno nije na mestu i ja vas molim da ta vaša politička rivalstva izbacite iz petoletke i mi ćemo se truditi svim silama da to minimiziramo i potpuno izbacimo. Gospodine Zdraviću, više politikom bavite mnogo više od svih nas političara u Trsteniku svih ovih godina u prvoj petoletki. I to treba da vam bude jasno. Dakle, mi smo za vas mala deca. Jer da nije tako, vi biste došli sa nama na sastanak da razgovaramo o ovome mnogo ranije. A ja ću vas podsjetiti da smo mi predlagali sastanak pre godinu i dva meseca, otvoreni, sa najboljom namjerom rukovodstva opštine Trstenik, sa rukovodstvom prve petoletke, sa sindikatima, da pričamo o ovom mogućem scenariju, jer smo znali šta može da se desi. Odbili ste to, niste prihvatili. Posle toga smo nekoliko puta slali dopise i tražili da naši članovi nadzornih odbora ispred jedinice lokalne samouprave traže programe internih restrukturiranja, planove direktora, šta treba gde da se uradi, kako bi preduzeće mogla tržno da posluje. Od svih njih samo su se javila dva, Sero upravljači i Cilindri. To su dva direktora koje su to ispoštovala. Tri puta smo upozoravali da ćemo povući sve članove iz nadzornih odbora jer nemamo nikakve utice tamo. Šta god radili, pričali, na kraju bude onako kako bude. Poslali smo pismo premijeru vlade Republike Srbije sa zahtevom ovim o kome govorimo i što je naš predlog, a ja se nadam da ćete vi to da podržite. Dakle, na jednoj od sednici nadzornog odbora u aprilu meseca, ako se ne varam, ja lično sam dao predlog da se napravi predlog za premijera i ministra privrede da se izvrši konverzija kapitala, dakle, da se izvrši konverzija potraživanja države u kapital, da se petoletka podržavi i da se novi menadžment postavi. To smo usvojili jednoglasno na nadzornom odboru, direktor je tu prisutan. Iza toga je usledio zahtev Vladi Republike Srbije, premijeru i ministru Željku Sertiću, koga je potpisao generalni direktor Ljubisav Panić. Tu u predlogu stoji tačka 1 i tačka 2. Tačka 1 kaže: predlog je da se izvrši konverzija duga prema državnim institucijama, Fond za razvoj i Poreska uprava, kao najvećim poveriocima društava i sistema petoletke. Napominjemo da deo društava posluje bez komercijalnih dugovanja i kratkoročnih kredita kod poslovnih banaka, tako da su im državne institucije jedini poverioci. I pod dva, da Vlada Republike Srbije uzme učešće u konstituisanju menadžmenta koji će dovršiti započeti postupak reorganizovanja u cilju ostvarenja projektovanog cilja, pozitivno tekuće poslovanje i konkurentnije pozicioniranje tržišta radi realne mogućnosti za iznalaženje strateških partnera. Dopis poslan 12. maja. Dakle,
Sve to postoji i morate da se malo bolje upoznate. Ovo je materija o kojoj vi morate da znate sve. Dakle, ne možemo ovde mi da nagađamo da li konverzija može ili ne može. Da li je UPPR osnovan ili nije. Postoje pravne službe, postoje advokati, ako ništa drugo, pa lepo sve to da proverite da li to može ili ne. Ja razumem da vi imate interes da se napravi privatna firma. I to nije sporno. Sporno je... Pa vi koji je pravite. Sporno je šta će se desiti sa budućnošću Trstenika. Šta će se desiti sa perspektivom ovih mladih ljudi o kojima Saša govori, koji svake godine završavaju tehničku školu. Petoletka na ovaj način neće da postoji. Pritom, vi prihvatate ulogu da zbog zahteva MMF-a, Svetske banke, koga god, Petoletka bude ta od 17 koja će biti u toj grupi ajmo koja treba što pre da se reši. Jer to naš zadatak? Nije. Ja molim sve vas da se urazumite večeras. Molim i našu gospođu poslanicu koja je ovde po funkcijama najviše svih nas, narodni poslanik u Republici, u Skupštini Republike Srbije. Svi imamo veliku odgovornost prema građanima. Ovo što radimo danas nije pitanje ni jednog pojedinca, ni jedne političke partije, ni jednog direktora, ni jednog sindikalca. Ovo je pitanje svih građana i pitanje budućnosti Trstenika. Da pokušamo da uradimo još nešto, da sačuvamo Petoletku, a ne da pravimo novu privatnu firmu. Novu privatnu firmu možemo napraviti uvek. Imamo ih ko zna koliko u Trsteniku koji se bave tim sličnim programom. Sve su to privatne firme. Ovaj koncept neće da sačuva prvu Petoletku i ja vas molim i očekujem od vas da mi javno kažete da li ste spremni da zajedno sa rukovodstvom opštine Trstenik, ovo je naš predlog, i vi poslanice, i vi gospodine direktore, i vi predsedniče sindikata, da svi zajedno tražimo od vlade Republike Srbije da se krene putem konverzije potraživanja u kapital, da se prva Petoletka podržavi, kao što imamo primjere da će biti državnih preduzeća i da ih već ima, da se zatim ona reorganizuje, da vlada postavi menadžment, a da se traži strateški partner ili da se traži partner ili kupac za privatizaciju. Dakle, to je konkretan predlog, potpuno zakonski utemeljen. Jeste da je to teže nego gurnuti Petoletku u stečaj i reći radnicima Petoletka se gasi, uzmite sad ovu otpremninu jer sledeće godine nećete imati šta da dobijete. Normalno, ljudi s pravom se boje šta će se događati, uzimaju sad otpremninu. I ja vas ovo sada molim, bez obzira na neke lične naše stavove, bez obzira na politiku, na ideologiju, da svi zajedno shvatimo ovu situaciju. Da moramo da se borimo za to. Jeste li vi spremni da s ovim predlogom mi svi zajedno pokrenemo inicijativu, peticiju, da pitamo radnike? Da li oni hoće da svi pređu u privatnu firmu novo koja se pravi ili hoće da nastave da rade u prvoj Petoletki koja bi se reorganizovala i postala državno preduzeće? To je suština ove naše večerašnje diskusije. Gospodine Paniću, evo čuli smo i vi ste počeli da govorite o tome kako bi izgledao koncepte nove firme. Samo me zanima jedna stvar. Da li je to neko trajno ili prelazno rešenje kada je u pitanju nova firma? Svi smo mi zdušni da ovaj predlog i svi bi voleli radnici i rukovodstvo. I evo vidite tamo, ne znam, nisam zapamtio datum kad smo pisali, tražili. 12. maja tražili smo. Svi bi bili presrećni da se to desi, ali nije spremna vlada i ministarstvo. Ali ako imamo podršku vlade i ministarstva, valjda možemo... Nemamo podršku za podržavljenje i za konverziju. Znači, nemamo i imamo podršku za ovo o čemu pričam. Tako da možemo još 5 puta da pišemo, nije ništa sporno, ali za takav način rešavanja nemamo podršku i mi ne znam kako možemo to na drugi način da rešimo. Ovo šta ste me drugo... Da li je nova firma trajno ili neko prelazno rešenje? Ta nova firma je nužno rešenje iz nužde rađeno radi očuvanja proizvodnog programa tržišta i radnih mesta koje je potrebno da se realizuje ta proizvodnja koju mi trenutno imamo na tržištu. A ko će garantovati ovim radnicima koji bi uplatili ovaj iznos koji se inače nalazi na anketnom listiću da će biti pozvan na posao? Ko će tim radnicima garantovati, kakvim ugovorom i da li će im novac biti vraćen ukoliko ne budu
Pa mi smo nekom globalizacijom ušli na tržišne uslove i poslovanje i radne snage, tako da smo došli u situaciju da više danas niko nikom ne garantuje ništa. Radnici po ovom pozivu bit će u obavezi da uplate taj ulog samo ukoliko se bude napravio taj ugovor o zakupu i ukoliko bude ugovoren posao. Ukoliko toga ne bude, ništa neće biti ni od tog DO-a i od tog našeg pokušaja koji se na neki način sa svih strana minira. Eto je odmah. Drugo, i neće biti ni Petoletka, jer pre toga ali ukoliko se u tome uspe, onda je znači svi oni koji budu 25. decembra ili ne znam nekog decembra započeli neki posao i ostavili nedovršen, znači već će se u januaru vrate i da taj posao nastave da rade. I u kontinuitetu sve te poslove koje mi trenutno imamo, imamo znači nekih mogućnosti da ih preugovorimo i da napravimo neke dogovori sa kupcima i sa dobavljačima, da to nastavimo u kontinuitetu na neko određeno vreme dokle se ne reši konačan status. Ukoliko to se ne organizujemo, onda je zaista ne vidim kako će dalje da se odvija situacija, kako će da se organizuje neka nova proizvodnja ukoliko dođe do gubitka tržišta i do rasturanja radne snage. Imali smo velikih problema u kočnoj tehnici zbog diskontinuiteta i prekida neka 2-3 meseca rada, jer su već radnici se snašli, već su počeli da rade na drugim mestima. Tamo je bilo 327, trenutno ih ima oko 60-ak i tih 60-ak praktično sada uspevaju da odrade sve poslove onoliko koliko smo uspeli tržišta da vratimo ponovo u kočnu tehniku. Nadamo se da ćemo u narednom periodu moći da obezbedimo još posle da se vrati više, ali i tih 60 radnika prave neku realizaciju koliko su pravili 326 skoro finansijsku, znači istu. Tako da to je onaj problem koji nas sada muči, da imamo lošu kadrovsku strukturu i da imamo dosta radnika koje praktično nismo u mogućnosti da uposlimo zbog potrebe posla. Bez obzira, ima i dobrih radnika, ali nemamo mogućnosti da ih uposlimo. Tako da dimenzionisati tačno broj radnika prema potrebi posla je jedini način da se ostvari pozitivno poslovanje. Sve ovo, socijalni program i formiranje tog novog DO-a, koje je, malo preko što reče Milena, neophodno zbog zakupa, jer konzorcijum ne može vršiti zakup, je na dobrovoljnoj osnovi. I neki pokušaj tog inicijalnog odbora, gde su direktori i sindikati, da nešto preduzmemo i da učinimo nešto za sebe. Ako to ne uradimo, sačekamo da nas nađe i da se iznenadimo jednog jutra da nam je neko skinuo zaštitu, pa da se pitamo ko je to smeo da uradi i da posle toga ne budemo u mogućnosti da započnemo ništa novo, onda zaista bi to bio kraj koji niko od nas ne želi. Da li će da to uspe, zavisi sve od nas samih u ovom delu što se tiče organizacije. Od rukovodstva, od menadžera. Od rukovodstva i od radnika, praktično svi skupa koji smo se organizovali da nešto uradimo. Svaki drugi predlog, znači poziv bit će javni, tako da može da konkuriše svako. Može da se javi i neki strateški partner koji će da ima bolje mogućnosti i da je bude kreditno sposoban i da sve dobije. Mi bismo voleli da imamo više i da imamo sve te uslove, ali nemamo. Udružit ćemo u našu sirotinju koliko imamo i pokušat ćemo da sačuvamo što možemo da sačuvamo. Mislimo da to dugujemo radnicima, da damo neki predlog i da pokušamo da se okupimo i da u tome uspemo. Da istrajavamo na nečemu nemogućem, što nećemo moći da ostvarimo, izgubit ćemo vreme, doći će ne samo januar, nego i maj sledeće godine, već smo imali maj u ovoj godini i od maja pa do sada se ništa nije desilo značajno
I mislim da svaki trenutak koji budemo izgubili je nenadoknadiv za nas. Trebali bi da o svemu tome razmislimo i da svako da neki doprinos. Sve što može da se unapredi i da se preduzme, da se predupredi, stojimo na raspolaganju. Ovo što je malo pre Milena rekla oko podrške, to je ta podrška da nastavimo taj kontinuitet, da nemamo prekida i da zajedno sa ministarstvom prođemo kroz ceo taj neki proces, a da ne dođe do zastoja, da ne dođe do gubitka proizvodnje. Moguće je ukoliko smo svi umreženi, ukoliko svi radimo na istom zadatku. Ukoliko neko u tom lancu ne odradi svoje, propašće projekat. Nemamo mi tu alternativu, ako je ima, vi je recite, pa da vidimo da ne izanaliziramo i vaš predlog koji nije vezan za ovo što je nemoguće da ostvarimo. S obzirom da imamo malo vremena... Kako to izgleda? Od koga se uzima zakup imovine? Šta se uzima? Mašine, hale, oprema. Šta je sa obradnim sredstvima, nedovršenom proizvodnjom, gotovim proizvodnjom? Od 2 do 3 meseca traje proces reprodukcije od ulaska sirovine, odliva kad se poruča odlici do proizvodnje. Plata treba se isplatiti mesec za mesec. Kako može neko sa 250.000 evra, da kažemo i 500.000 evra, da 1.000 radnika, optimistički da budemo, da skup da se upiše 1.000 radnika, donese 500.000 evra, da poruči odlivke, da poruči materijal, da uveze čelike, cevi, da krene sa proizvodnjom, da prvog tamo 15. isplati platu, da izmiri struju, sve. Sa kojim sredstvima? Ko će da da u zakup, osnovno sredstvo će neko da da. Ali šta je sa poluproizvodima, šta je sa materijalom sa? To je suština. To je suština kad dođemo mi, pa tebi kao predsednik sindikata pitaju idućeg meseca šta je bilo sa platom, ti kaže da bit će onog meseca. Ti kaže kog meseca, bit će onog meseca. Kad? O tome si radi. Ko daje u zakup? Ko sam vama daje? Ko će vama da dati u zakup? O tome mi pričamo i o tome pregovaramo sa ministarstvom. Mi smo postavili cilj da nema prekida u kontinuitetu, da očuvamo tržište. To je najvrednije što Petoletka ima, to je to tržište toliko koliko jeste u ovom momentu i kvalifikovani radnici koji znaju da proizvede tako složene uređaje. Ni jedno ni drugo ne smemo da izgubimo. Izgubimo li? Izgubili smo sve. Zato smo ta pitanja koja vi postavljate, Raškoviću, mi postavili u ministarstvu i dobili smo podršku u tom delu, u toj podršci malo pre Milena pričala. Znači, društvo koje će da osnuju radnici, kako će, ko će da ih vodi, oni će da odaberu, neko odaberu koga god hoće, sasvim je nebitno. U stvari bitno je, jer bitno je ko će da ih vodi, bitno je ko će moći da obezbedi dalju prohodnost tih poslova, jer se sve praktično zasniva na poverenju, a ništa nije osigurano. Tako da mi sada, znači, radimo bez ikakvih bankarskih garancija, nego na osnovu nekih dugogodišnjih kontakta i poverenja i sa kupcima i sa dobavljačima. Na to poverenje i na tu saradnju računamo i dalje. Što se tiče nezavršene proizvodnje, znači prvo, zakup će da se izvrši od postojećih društava. Zašto od postojećih? Zato da ne bismo gubili kontinuitetu. Znači to će da se društvo pre nego što se završi socijalni program, pošto su se radnici prijavili skoro 100%, ali dok se program napravi verovatno će 100%, i praktično fabrika ostaje bez radnika, znači da bi se nastavila proizvodnja, taj prostor mora da se zakupi, da neki radnici nastave. Isti ti radnici, samo kroz drugu firmu, to je, mislim, sa tom privatnom firmom i sa velikim gazdom, direktorom, kako ste plasirali u javnosti, stvarno mislim da je ono nekorektno, ali sve je dopušteno i gleda. Tako da će da ukoliko, znači, raspisat će se javni poziv, postojeća firma će raspiše javni poziv, na javni poziv mogu da se jave svi koji su zainteresovani da zakupe prostor i opremu, prateću dokumentaciju, alate. Što se tiče nezavršene proizvodnje, ona će se otkupljivati na odloženo plaćanje i to je, znači, praktično ta neka akcija. Od koga? U početku, znači,
u ovom momentu to će da budu postojeća znači društva. Dalje vidjet ćemo kako ćemo da o tome još razgovaramo, još nije sve definisano. Šta pričamo malo pre o zaštiti? Imamo ovu zaštitu. Međutim, skidanje sa zaštite ne znači stečaj. Kod većine društva petoletkinih bi praktično nastupila blokada, pre svega poreske uprave, i obzirom da poreska uprava ne pokreće stečaj, mogla bi ta blokada da traje godinama. Ali kod jednog tela, ali mislim jednog samo društva najugroženije, gde postoje krediti prema bankama, postoji i bilo je u blokadi pre nego što je ušlo u restrukturiranje, preti opasnost da dođe i do angažovanja izvršitelja, a onda popis imovine, i to bi već bilo praktično veoma loše, ne bi palo bi u vodu cela ova organizacija proizvodnje ukoliko dođe do otuđenja ili popisa strateških mašina. A da li to može da se desi u ovom slučaju? To može da se desi ukoliko se ne spreči nekom od zaštita koje takođe postoje i za koje postoji zakonska mogućnost. Tako da o tome trenutno o tome razgovaramo i tražimo rešenja koje su normalno u skladu sa zakonom, da bismo prevazišli sve te opasnosti i da može nesmetano da se radi. Zakup ne može da se definiše na neko određeno vreme iz razloga što status tog društva, da li bude u ovom statusu sadašnjeg blokadi ili stečaju, znači zavisi kako će ono da se dalje rešava. U skladu sa tim bit će znači taj zakup, ali ukoliko sačuvamo proizvodnju, stvaraju se mogućnosti i dalje za prodaju pravnog lica i nastavak delatnosti ove proizvodnje. To su sve razlozi zbog čega smo mi prihvatili i krenuli praktično u ovom procesu. Ja prosto moram da prekinem. Dakle, u jednom trenutku pričamo o nastavku proizvodnje pravnog lica, to je Prva petoletka, u drugom trenutku pričamo o privatnoj firmi koja će sada da radi. Molim vas, dakle, nemojte da radimo istu stvar. Malo pre ste rekli, imamo svu podršku Vlade Republike Srbije, a u čemu se ona osniva? Osniva se u tome da radnici treba da uzmu otpremnine, da će fabrika automatski tog trenutka otići u stečaj, sve ove fabrike koje će ostati bez radnika, da vi osnivate privatnu firmu i vlada će vas u tome podržati. Pa ne treba vama, po Bogu, podrška vlade i ministarstva privrede da osnovite privatnu firmu, to ste valjda mogli i bez nje. Vlada treba da sačuva Prvu petoletku. Vi sve vreme pokušavate da napravite zabunu govoreći o tome da mi čuvamo Prvu petoletku. Pa ne čuvamo je. Direktor je malo pre odlično rekao. Nema nikakve garancije. Niti za novac koji radnici ulažu, niti za posao da će dobiti, niti do kad će trajati i da li će moći da posluje ta privatna firma, kad ne bude mogla da bude likvidna i ne bude mogla da posluje tržišno, ugasit će se, radnici će otići kući. Ali tada Prvu petoletku mi ne možemo da vratimo. Mi nju sada možemo da sačuvamo ili da je izgubimo. I zato vas ponovo pozivam. Ja vidim da vi imate iz nekog razloga jako veliki interes da se ova priča završi. I ja vas tu negdje razumem. Vi ćete verovatno imati udela u toj vašoj privatnoj firmi koju ćete napraviti. Razumem i ministarstvo privrede i vladu koji hoće da jedan kamen oko vrata imaju manje, jer oni tako gledaju danas petoletku. Pitam se zašto neko nije razgovarao sa njima o drugim modelima nego samo o tom jednom. I čiji je to interes danas da se ugasi Prva petoletka? Očito da jeste. Jer ako se vratimo, malo čas smo govorili o neuspešnim privatizacijama, pa postoje se pitanje da li je to bio nečiji cilj svih ovih godina. Saša je dobru rečenicu rekao. Sve što je gore firmi, to je bolje direktorima. Tako je to bilo do sada u društvenom i državnom sektoru. E sada mi treba da poverujemo u to da petoletka je došla od ovde dok je došla uz istinsku podršku vlade koju je imala do 2012. Kroz šta god hoćete, i ideje, i predloge, i programe, i subvencije, u petoletku su se slivala ozbiljna sredstva sa ciljem reorganizacije, sa ciljem poslovanja, sa ciljem produžavanja života. Zato je ona danas živa. Zato nije ona danas ovo što je 14. oktobar. Zato nije ono što je fabrika vagona ili što je Magnohrom. To direktor zna jako dobro i vi, predsjedniče sindikata, znate jako dobro. Zašto se petoletka sačuvala i zašto mi uopšte govorimo danas o njoj?
Ali u zadnjim godinama nema toga. Nema podrške za očuvanje petoletke. Već za rešavanje statusa. Sad smo došli do ovog rešenja. Ja ne mogu da shvatim. Niste mi odgovorili. Šta se promijenilo kod vas za 23 dana u odnosu na sastanak kolegijuma kada ste rekli da ne verujete u ovu priču nove firme, da danas to zdušno podržavate. Drugo, kažete da nisu radnici instruisani. Pa ko ide u fabrike u kojima postoji podela mišljenja i da im priča da treba da idu u, kako oni to kažu, Ljubin holding, ili ajde, vidio sam te na spisku, samo potpiši, ovo tebe čeka posle toga. Jer to nije instruisano? To nije tačno. Jer to nije instruisano? To nije tačno što vi pričate. Dobro, malo su, ako su mene slagali, onda lažem ja vas. Pa ne znam, ko vas je lagao i ko vam je kakvu priču pričao. Samo dozvolite završim. Pa meni se obraćate, ja moram da vam... Dozvolite završim, nisam završio, ja sam slušao sve vas ovdje. Slušam mnogo dugo, sve vreme pokušavate da skrenete temu sa suštine. Suština je da li će petoletka da postoji, da li neće. Šta će biti s radnicima kada uzmu otpremninu, šta će biti sa konceptom privatne firme. Mi u lokalnoj samoupravi, apsolutno smo na stanovištu, da je ovaj koncept koji vi sprovodite sada sa otvaranjem privatne firme koju će otvoriti direktor iz podrške sindikata, samo odloženo gašenje svih radnih mesta koje danas imamo u ovim fabrikama. A imamo ih 1700, molim vas. I vi ste spremni da preuzmete tu ulogu, da na ovaj način prihvatate to kako vlada traži od vas i da radnike instruišete da uzmu otpremnine, da odu kući, nadajući se da će zaposliti ih neko u novu privatnu firmu. Privatna firma je kao svaka druga i nju možete otvoriti uvek. I ja vas pozivam, nevezano za ovo, otvorite privatnu firmu jer poslujete tržišno. Imate iskustva. Svi direktori prve petoletke imaju iskustva, mogli su da rade privatno. Mnogi su i otišli i otvorili privatne firme. Otvorite privatnu firmu i radite. Zato vam ne treba podrška vlade, zato vam ne treba ništa. Otvorite, dogovorite se, radite tržišno, zaposlite sve ove radnike koji će otići. Da damo reći gospođi Tu. I još jednu, završavam, izvinite, molim vas, izvinite. Moramo da poštujemo malo i vreme. Suština je da petoletka ide u stečaj tako što ćemo ju ugasiti mi sami, odnosno radnici i rukovodstvo, jer će se svi prijaviti za socijalni program. Ukoliko se to ne desi, petoletka nema ni jedan uslov da ide u stečaj, oko toga smo se večeras složili. Dakle, na ovaj način ste napravili uslugu da petoletka nekome se ugasi i ode u stečaj zato što će svi radnici uzeti otpremninu, a da to radnici sami nisu ni znali. Kad budemo postavili pitanje premijeru ili ministru privrede zašto se gasi prva petoletka u Trsteniku, znate koji će odgovor biti? Pa zato što su se radnici izjasnili da svi hoće da uzmu otpremninu i idu kući. To sam te da vam kažem. Čuli smo vaš stav. Izvolite, samo vas molim da ispoštujete malo i naše vreme, zato što smo želili da prikažemo još jednu anketu i da odgovaramo na pitanja gledalaca, pa ćete moći još da prokomentarišete. Izvolite. Ja bih postavila pitanje zašto se nije taj koncept pre konvertovanja tih dugovanja, potraživanja, preveo u državnu svojinu u prethodnom periodu kad ste imali sve uslove za to i vi vodili te resore, kad se slivao taj ogromni novac i u principu veštački održavao petoletku, ne, znači na zdravim nogama. I moje pitanje je, ako već niste bili zadovoljni već duže vreme direktorima, zašto niste promenili taj kadar, obzirom da ste imali u svim nadzornim odborima svoje ljude, zbog čega se nije to tada odradilo? Hvala na pitanjima. Dakle, što se tiče nadzornih odbora, tu nisu bili moji ljudi, to su bili ljudi iz lokalne samouprave. To su ljudi na predlog lokalne samouprave sa idejom da pomognu poslovanje prve petoletke, odnosno da preuzmemo deo odgovornosti. Iz tih nadzornih odbora smo izašli onog trenutka kad smo shvatili da ništa ne možemo da promenimo i kad smo shvatili da je cela ideja da se prva petoletka ugasi. Ja u tome da učestvujem neću. Ja sam se trudio mnogo u prethodnom periodu da prvu petoletku sačuvam. Onoliko koliko sam ja mogao. Dakle, i svi ljudi koji su bili u nadzornim odborima. Što se tiče direktora, direktori su tu 20 godina. I zašto ih nismo promijenili? Neka ide to na moju dušu, zato što nismo shvatili, ako sam se ja pitao, ako mene gledate, prevarili su me. Prevarili su me i rekli da će sve to da urade. Bili smo na mnogo sastanaka, gde su u svu tu podršku dobijali instrukcije šta treba da se uradi u ministarstvu, u petoletki, kako da se iskoriste sredstva subvencija. Nisu se iskoristila. I neka ide to na moju dušu. Ali isto ja mogu danas da postavim pitanje. Pa zašto su sad ti isti direktori još 3 godine? Zašto ih ova vlada nije promijenila? Ajde, ako smo mi napravili grešku pa smo ih držali, zašto ih vi niste promijenili, nego sada sa njima pravite privatnu firmu? Prosto, dajte da
Niste mi odgovorili na ovo pitanje zašto nije prevedena, zašto nije izvršena konverzija u državno... Evo sad ću vam reći. Vi tada niste bili verovatno ni politički aktivni i razumem da to niste propratili. Dakle, u poslednjem trenutku vlade krajem 2012. i 2013. je napravljen koncept, a direktor može da posvedoči, da Republika Srbija da sredstva određenim društvima Prve petoletke, koja da sredstva za nabavku mašina, opreme, novu tehnologiju, kako bi bili na tržištu konkurentniji i kako bi uspeli da proizvedu ono što nisu uspevali sa sadašnjom zastarelom tehnologijom. Dakle, ideja je bila da se Prva petoletka pomogne, da joj se podigne produktivnost kroz investicije u opremu i mašine, jer je logika tada bila da je bolje pomoći petoletku sa mašinama nego dati radnicima otpremnine da odu kući i da se više nikad ne vrate. Sa novim mašinama oni će stvarati stalno novu vrednost. Direktor je svedok toga. To je bio sledeći odgovor na vaše pitanje, je da je konverzija trebala da se sprovede iza toga. Jer taj ko daje mašine, taj ko je 90% poverilac Prve petoletke, je suštinski vlasnik, nije samo formalno. Dakle, tu je sada stvar samo političke volje i danas je stvar političke volje. Da li će neko prihvatiti da ovo što mi danas tražimo, a treba da tražimo za Prvu petoletku, da se petoletka podržavi, da je podržavimo. I to bi bila istinska podrška ministarstva i vlade Republike Srbije i ja molim da i vi sa vaše pozicije utičete na to. Podrška nije da se napravi privatna firma, jer to može svako da napravi. Slilo se dovoljno novca u Prvu petoletku i nije bilo ulaganje u mašinu. Ipak ubrzamo i da pogledamo još jedan deo ankete koju smo uradili, a da onda, ako se slažete, odgovaramo na pitanja naših gledalaca, kojih je zaista mnogo. Da li ste upoznati sa dešavanjima u Prvoj petoletki vezanim za privatizaciju? Pa nešto sam čuo, ali stvarno ja sam u penziji, tako da nisam upoznat u detaljima. Ovo sramota sad ugaze takvu kuću. Pa gde ćemo ovu decu što završavaju fakultete i to? Kao građanin, šta mislite o privatizaciji najveće firme u Trsteniku? Pa šta znam o privatizaciji, u redu, ali sad ovo kako sam već čuo da... propalo sve, to već nije u redu. Trebalo bi da se po tome nešto uradi. Žao mi je Prve petoletke, tu sam, što kažu, i moju dečicu iškolovali i othranila i nemam šta da kažem, 31 godinu sam proveli. Da li će petoletka bolje da radi kao privatna ili kao do sada, kao društvo? Pa s obzirom kako ovo sve privatnici, ja mislim da bolje kao društvena će da bude, po meni. Čisto sumnjam da će bolje da radi. I velika je šteta što je se ovako uradilo sa fabrikom. Ja mislim da će bolje da bude kao privat, jer onda mora da se radi. Ja mislim, pazite, privatnik je privatnik, u državnoj ustanovi radi se i ne radi se. A privatnik radi ako neće kući. Ako petoletka bude privatizovana, gde će se zapošljavati mladi Trsteničani? Pa... stvarno ne znam, jer ako je privatizovana, sve je to teže. Privatnik je privatnik, mislim, ja sam nekad radio i kod privatnika, posle sam radio u fabrici, ali privatnik je privatnik, mislim, sve je to malo teže. Ako petoletka ode u stečaj ili se privatizuje, gde će se zapošljavati mladi Trsteničani? Samo van Trstenik i privatno, ali privatnik je danas... 3 meseca na probni rad, pa ga otpuste. Znači, za ti 3 meseca nema ništa. A pre rata je bilo ovako, ako si radio mesec dana kod privatnika, to ti je potvrdio prijatelj i komšija i to ti je priznat u staž. A danas, po ovim uslovima, nisam siguran da će to da bude tako. Gde ću sve da idu, gde bi na drugo mesto? A i taj svet više nema, vidite šta se radi po svetu. Ja ne mogu da budem pametan šta se ovo radi. To je užasno. Da idu deca završila fakultet, ide da čisti ulicu, pa gde to ima? I pričamo nešto, bit će bolje, bit će bolje. Gde da bude bolje? Gde će taj narod, čega da živi? Ne znam više šta da vi kažem. Ovo je više nego sramota. Evo, čuli smo još jedan deo ankete koju smo uradili ovih dana na ulicama Trstenika. S obzirom da imamo
još malo vremena, jer zaista ovo je tema o kojoj se puno može još pričati, ali mi sada više moramo ispoštovati naše gledalce i odgovoriti na sva ova pitanja, pa ću vas zamoliti da budete kratki ukoliko može, ali da odgovorimo na sva ova pitanja kojih je mnogo. Za direktora Petoletke Mirko, bivši radnik Cilindra, kako je dozvolio da izgubimo Petoletku, a za vreme bombardovanja smo je sačuvali? I za gospodina Zdravića, od istog ovog gledalca, šta nam rade republički sindikalni lideri dok nam firme propadaju? Samo kratko, komentar ako imate komentar. Šta smo dozvolili sa tim procesom privatizacije, se dešavalo što se dešavalo, zakoni koji su definisali da se mora izvrši privatizacija, nema strateškog partnera, eto, nismo mogli ništa drugo tu da uradimo. Dobro, čuli smo tokom emisije i kako smo došli do ovde. Evo, za gospodina Zdravića, čuli ste pitanje? Vi budete u jednom momentu zatečeni stanjem na koje jednostavno ne možete da utičete. Ja moram sad samo da iskoristim priliku pa da kažem, ova predsednikova priča je mnogo lepa za slušanje, ali ni jedan deo te priče nije izvodljiv ni sprovodljiv. Znate zašto? Ja nemam taj domet, a ne verujem ni on, ni mnogi u ovoj državi da utiču na instruisanje MMF-u kako će da se ponaša i šta će da traži. Idemo dalje. Radnica Namenske pita kakva je sudbina Namenske, koliko su nadležni ministar, premijer i vlada Republike Srbije upoznati sa situacijom u prvoj Petoletki, to je za gospođu Milenu Turk. Da, pa već sam odgovorila da smo imali jako, jako mnogo sastanaka u Ministarstvu privrede, da je i ministar Sertić takođe obišao fabriku, državni sekretar, da je premijer Vučić primio dve delegacije koje su iz prve Petoletke, tako da su izuzetno dobro upoznati sa situacijom koja je kod nas aktuelna. Što se tiče Namenske, Namenska trenutno ima ugovorene poslove za 2 ili 3 godine, redovno isplaćuje plate i doprinose i svojih sredstava i mogućnosti da uskoro nabavi noviju opremu i ja se nadam da to bude posle nove godine. Za direktora Petoletke imali šansi da se naplate interne deonice u prvoj Petoletki? Nije se predstavio ovaj gledalac. Ne verujem da neke tu šanse postoje. Zatim, Javorka, radnica Petoletke, prvenstveno direktora, može i svima pitanje, zar je morala da dođe do ovde Petoletka, fabrika svetskog glasa i radnici u njoj da budu dovedeni do ovog nivoa i gašenja Petoletke? Imam 14 godina staža i sada sam načinom kriminala dovedena da me ucenjuju, da platim ako želim da se nadam, da me pozovu da radim i to bez ikakvih prava i sigurnosti, tako da mi mogu sutradan reći da prestajem da radim više. Čist kriminal, to je njena konstatacija. Naravno, ranije je bilo za svaku osudu da se plati zaposlenje, a sada plaćanje posla je jedini uslov za nas, veći deo od bedne otpremnine, tako kaže gospođa Javorka. Od čega ću da živim kada ničeg nemam sem stana koga sam kupila pre 2 godine? Zahvaljuju se naravno na ovom vašem nekom odgovoru. Nije socijalni program dobrovoljan, svi su se dobrovoljno javili, pristup, niko nikom ne uzima ništa na silu, ukoliko se ne formira i ne preduzme nešto u smislu nastavka proizvodnje, uzimanje socijalnog programa je zaista definitivni kraj. Ovo su napori da se nastavi neka proizvodnja na dobrovoljnoj osnovi, ko želi može, ko ne želi ne mora. Ako ima zainteresovanih, pravit ćemo nešto, ako nema, nećemo. Znači, nije ništa prinudno, niti kriminal. Osnivanje privatnog društva, deoničarskog, sa dobrovoljcima koji to žele, ne znači nikakav kriminal. Ja ću samo reći, pošto je gospođa Javorka i dodala i kaže, hvala i molimo vas da nas spašavate, odnosno da se spašavamo ako budemo mogli kao Petoletka iz Aleksandrovca, Sartid iz Smedereva, Kablovi iz Jagodine i neke drugi sada uspešne firme. Mi smo govorili o tome u ovoj emisiji. Možda neko od vas još nešto ima da doda, podstaknuto ovim pitanjem. Svaki spasioc je dobro došao. I ja želim da se javi taj spasioc koji će da spasa.
Evica iz Trstenika, bivši radnik Očne na socijalnom programu od 2011. Nemam 7 meseci povezanog radnog staža. Od 5. novembra ove godine stekla sam pravo za penziju. Kočna tehnika trenutno je u stečaju. Šta će biti sa ovakvim radnicima i sa povezivanjem njihovog radnog staža? Kome da se obratimo? Mi smo svim radnicima dok je kočna tehnika, dok nije otišla u stečaj, povezali, uplaćivali smo mi. A što se tiče njenog slučaja, ima uslov po ovoj uredbi za povezivanje staža na minimalne osnove i ako ispunjava uslov može da poveže. Zašto se radnicima od 33 do 35 godina radnog staža niste izborili za program 5 godina do penzije? Pitanje za sindikat od radnice iz Aptivke. Za sindikat može. U dosadašnjim socijalnim programa naravno da je bila i taj model odlaska, što se kaže, u prevremenu penziju, tako reći, 5 godina do penzije. U ovom momentu to, verovatno, neko iz Evrope i sveta koji obezbeđuje možda i sredstva i šta ja znam i vlada, nije ponudio takvu opciju, tako da mi nismo bili u stanju da diktiramo šta ćemo da dobijemo. Za gospođu Milenu, kada će se sprovesti ono što su ranije govorili, da će istina izaći na videlo i da će direktori otići u zatvor, a za direktora prve petoletke šta će biti sa kočnom tehnikom i zašto su na posao vraćali radnike iz režije, a bez posla ostavili radnike iz proizvodnje? Kako ste rekli, ne znam šta je ranije najavljivano, pretpostavljam da sve što je vezano za zatvor je kod nadležnih organa, ja zaista ne znam kako bih odgovorila drugačije. Gospodine Paniću, evo konkretno ovo sa kočnom. Većina radnika je radnika iz proizvodnje, rade na proizvodnji, montaži uređaja. U prvom samo navratu, kad je rađen popis, angažovao je stečajni upravnik većinom radnike koji su radili u tim nekim pripremnim službama, pa su bili u popisu. Sada na proizvodnji većina radnika je proizvodna. Pitanje radnika, ja nisam sigurna, ali mislim da je ovo pitanje radnika iz cilindara, grupa radnika. Objasnite šta sve spada u ovu anketu od 500 evra i 1000 dinara. Da li ćemo da budemo pozvani na posao i kada, da li se taj novac vraća, koliko će radnika da bude vraćeno, da li će da se vrate proizvodni radnici ili režija, koje je činjeno stanje, koja su dugovanja, to je za Milenu Turk i za predsjednika, šta ste preduzeli da se situacija poboljša, a također i za gospođu Milenu Turk, zašto nas ne zastupaju u vladi kada Vučić sve odlučuje sam? Možete li jedno pitanje? Ne, ovo poslednje prethodno koje je za mene bilo. Aha, objasnite šta sve spada u ovu anketu od 500 evra i 1000 dinara ili to možda bolje pitanje za vas, pošto da li ćemo da budemo pozvani na posao i kada i da li se taj novac vraća? Koliko će radnika da bude vraćeno? 1000 dinara se uplaćuje za registraciju firme nakon potpisivanja ugovora. 500 eura ukoliko dođe do potpisivanja ugovora o zakupu u roku od 15 dana, pošto planiramo da taj zakup završimo u decembru mesecu, onda negde otprilike do 15. januara. Na posao će biti pozvani bili samo oni radnici za kojima postoji potreba ugovorenog posla. Koje je činjenično stanje i koliko su dugovanja? Mi smo tokom emisije govorili o tome, ukoliko je ovaj gledalac bio uz nas i to je i čuo. Za gospodina predsjednika, šta ste preduzeli da se situacija poboljša? Prvo, lokalna samouprava nema nikakvih nadležnosti nad funkcionisanjem prve petoletke i to trebaju svi da znaju. Dakle, mi nemamo nikakvih mehanizama da bilo šta pomognemo ili pokrenemo ili uradimo ili donesemo kao odluku prve petoletke. Da bismo pomogli, mi smo prihvatili da uzmemo učešće u nadzornim odborima i delegirali svoje ljude. To se pokazalo kao još jedan bezuspešan pokušaj da pomognemo, jer nismo imali nikakav uticaj na donošenje suštinskih odluka po pitanju budućnosti prve petoletke. Mi smo 18.10.2013. godine poslali dopis da je
svim direktorima, neophodno da se u što kraćem roku izvrše korenite promjene u preduzeću u smislu interne reorganizacije restrukturiranja, kako ni do dana današnjeg nismo dobili informaciju rukovodstva o jasnom predlogu ili konceptu po ovom pitanju. Molimo vas da se najkasnije do 10. novembra 2013. godine o ovome izjasnite. U protivnom, članovi nadzornog odbora iz reda lokalne samouprave neće dalje učestvovati u radu istih. Pa smo onda 7. jula poslali novi dopis jer preko nismo dobili odgovor, da do 31. jula dostave plan aktivnosti, plan poslovanja nakon završetka procesa restrukturiranja i ovim putem ih također obaveštavamo da ukoliko ni na ovaj zahtjev ne dobijemo pismeni odgovor, bit ćemo prinuđeni članovi iz reda lokalne samouprave povučemo iz sastava nadzornih odbora. Onda poziv na otvoreni sastanak 1, poziv na otvoreni sastanak 2, sve je to bilo potpuno bezuspešno. Slali smo pisma i ministru privrede i premijeru Vlade Republike Srbije bez odgovora i mi ćemo i dalje raditi ovo o čemu smo večeras govorili do zadnjeg trenutka dok bude postojala trunka nade da sačuvamo prvu petoletku, a ne da je gurnemo u stečaj. Za Milenu Turk, zašto nas ne zastupaju u vladi kada Vučić sve odlučuje sam? Aleksandar Vučić jeste premijer, ali mi itekako imamo svoje zastupnike u vladi. Evo, jedan primjer je da je petoletka stavljena na listu od 17 zaštićenih preduzeća. Ja imam primjer i nakon poplava gde smo uspeli da od premijera dobijemo saglasnost za sredstvo 30 miliona dinara, da smo mi krupanj prioriteti, znači takve odluke se donose, ali naravno uz zastupanje naših interesa, tako da... Firma Dodex Interijer pita kada će ovoj firmi biti isplaćen račun za uređenje interijera restorana Klub, za generalnog direktora također, da li radnici koji na poziv ulažu novac u novu firmu mogu očekivati stalno radno mesto? Što se tiče tog duga, to je dug ishrane, verovatno nisam upoznat da još uvek postoji, vidjet ću sa direktorom. Što se tiče drugog pitanja... Da li radnici koji na poziv ulažu u novac u novu firmu mogu očekivati stalno radno mesto? Ukoliko bude potreba za njihovim angažovanjem. Pitanje za generalnog, bivša radnica petoletke, da li je povezan radni staž radnicima koji su otišli po programu 5 godina od penzije, to je slično pitanje kao ono malo pre gospođa iz Kočne. Svima je povezano zaključno sa 2010. godinom, od tada nije povezano nikom. Pitanje za direktora, po kojoj ceni i od koga se uzimaju zakup hale u kojima će se odvijati proizvodnja? To smo već odgovorili. Da. Možete samo kratko? Pa od postojećeg društva, a po ceni ko ponudi više na osnovu javnog poziva. Ja bih ovo pročitala i kao konstataciju više Ljilje iz Trstenika kako bi mogla da se spasi prva petoletka. Eto, zabrinuti su naši radnici, građani. Ovo je strašno što se dešava i za radnike i za grad. Mislim, ukoliko budemo odgovarali na sve ovo, odužit će se. Gospodine Paniću, daću vam novac i ovo je ne pitanje, više konstatacija za formiranje privatne firme, a onda kada budete spremili ugovor o radu, odnosno papir po kome me primate u stalni radni odnos, a inače novac samo na lepe oči, bez nade da ću biti primljena u vašu firmu, ni slučajno neću učiniti. Pitanje za Panića i predsjednika ispred radnika petoletke. Svi znamo da je nedavno sklopljen ugovor između petoletke i beloruske firme. Trebalo je samo staviti potpis, da stavi potpis i ministar u vladi. Zašto je stopirano? To smo već pričali. To je meni potpuno nejasno. Nemam informaciju zašto je to prekinuto, ali je prekinuto i Trstenik je izgubio investiciju od 80 miliona dolara u 3 godine. Dragan iz Počekovine pita direktora, radio sam u cilindrima, otišao krajem 2013. u socijalni program 5 godina do penzije, radni staž mi nije povezan 2011. 2012. i 2013. godine. Ja sam u međuvremenu tužio cilindre da mi se nadoknadi radni staž, da li će od strane države biti uplaćen taj staž, da li da povučem tužbu ili ne? Pa koliko ja znam, preporuku je da se tužba povuče, a da se radni staž poveže. Takođe, za predsjednika, zašto nije preduzeo nešto dok je bio u nadzornom odboru, kada su već svi direktori bili, delimično ste već govorili. Da, radnik industrijske pneumatike za gospodinu Ljubu Panića i Zdravića, zašto ste izdali industrijsku pneumatiku i zašto radite protiv industrijske pneumatike kada ste bili tu zaposleni i da li ima šansi da se fabrika izvuče iz problema? Fabrika će da se izvuče u sklopu svih ovih aktivnosti ovog rešenja koje mi upravo
nudimo kao jedan od najboljih predloga u ovom momentu. Da li je sasvim dobro? Pa verovatno da su možda u prošlosti postojala bolja, ali u ovom momentu je to jedino što možemo da iznađemo kao mogući spas, o čemu smo govorili tokom cele emisije. Evo, i za gospodina Raškovića i predsjednika, šta ste čekali 3 godine, šta ste preduzeli kao članovi nadzornog odbora da do ovog ne dođe? Gospodin Aleksiću, vi ste već rekli, evo, gospodine Rašković, samo kratko, molim vas. Mislim, evo, celo večer pričamo o toj našoj aktivnosti. Ja sam samo te još nešto da dopunim, što će da bude isto prisutno sa odlaskom u stečaj ovih društava, javit će se problem imovine koje je u vlasništvu ovih društava, a koriste lokalna samouprava kao vitalne objekte. Imaćemo situaciju da će morati da otkupljamo svoja sredstva. Da znate, kao što se dogodilo sa vodovodom u Stopanji, i to će bude veliki problem. Nažalost, rukovodstvo Petoletke ili mi svi zajedno sada, ja ne mogu baš da budem potpuno do kraja siguran, nismo taj posao uradili, imali smo 2 ili 3 godine na raspolaganju da deo imovine prevedemo u vlasništvo i da završimo taj deo. Veliki problem će da nam se javi u tom procesu stečaja, da znate. Penzionerka iz Trstenika, za gospodina Panića, zašto se nije išlo u usitnjavanje deoničarskih društava, pa da fabrika koje rade ostanu u smislu akcionara i lakšeg nalaženja, strateškog partnera, a ne da na svojim leđima vuku holding, i kako možete da tražite radnicima po 500 evra, a ne da garantujete ostanak na poslu? Pa, organizacija holdinga je napravljena još pre mnogo godina i tu organizaciju nismo mi u mogućnosti sada da menjamo. Vezano za 500 eura, hoću da napomenem još jednom, da ne bude zabune, niko nije u obavezi da to učestvuje, ko to ne želi, ko ne veruje, da možemo nešto zajedno da učinimo, i ako nema zainteresovanih, zaista nema nikakav problem što se mene tiče, niti se to daje meni, niti je to meni potrebno, tako da mislim zaista s tih 500 eura svaki radnik nek razmisli, ako smatra da je to loše i da to ne treba i da je to sad pravljanje direktorima neke privatne firme, nemoj ni jedan da da. Moja preporuka, niko nemoj da da ako ne veruje u tu opciju. Pitanje za predsjednika, za gospodina Aleksića, kako su obustavljeni pregovori oko mikroelektronike sa Italijanima, ko je postavio Veselinovića za direktora, gledalac iz Trstenika, zatim zašto ste ogorčeni na rukovodstvu PPT kad ste i sami bili u nadzornom odboru, zašto niste reagovali kada je bivši direktor uhapšen sa koferom para? Ne znam prvo ko je taj direktor koji je uhapšen sa koferom para, a nisam reagovao, neću reagovati nikada. Svako ko je napravio bilo kakav prekršaj i zloupotrebio položaj treba da odgovara i da bude uhapšen, i to je poruka svima. Što se tiče ko postavlja direktore, ko ih je postavlja, uvek postavlja skupština i nadzorni odbor, i to je uvek bilo i danas je to tako. Što se tiče nadzornih odbora i naših učešća, to sam već govorio o tom. Takođe, za vas, gospodine Aleksiću, pitanje zašto sa mesta člana nadzornog odbora niste inicirali smenu rukovodstva Petoletke u trenucima kada nije postojao zajednički dogovor, a direktoru Paniću podrška od radnika Cilindra za dalju budućnost Petoletke, radnica iz Cilindra. Inicirali smo i to. Gospodin Rašković je podneo predlog za smenu generalnog direktora Ljubisa Panića, ali za to nije bilo potrebne većine. Za direktora Panića, kolika je dnevnica sa službenih putovanja uzeo od kada je postao direktor industrijske pneumatike, a kasnije generalni direktor Petoletki, koliko je poslova sa tih putovanja doneo Petoletki? Nisam vodio evidenciju ni jednom ni drugom. Slobodan Vukomanović iz Bogdanja, pitanje za narodnu poslanicu Milenu Turk, da li je nešto u Skupštini Srbije preduzimalo do sada po pitanju opstanka Petoletki i njenih radnika? I to smo naravno govorili. Jel treba da dodam još nešto? Pa ja sam koristila priliku da svaki put kada je rasprava bilo o zakonu ili o izmenama zakona o privatizaciji, ili ako je sastanak u ministarstvu, ili bilo kada je reč o privredi, pomenem važnost Petoletke i njen značaj za Trstenik, za radnike, za njihove porodice, za region. Zaista, opet ponavljam, jako puno sastanaka, sve što smo mogli, mi smo preduzeli, i ovo se ponudilo kao rješenje. Nikolić je iz Trstenika, kaže, ko je postavljao direktora u fabrici u posljednjih 8 godina, zašto su se zapošljavali samo kadrovi URSA u posljednjih 8 godina? Ne znam da li je neko spreman, hoćete vi da odgovorite?
Pa nismo mi zapošljavali kadrove usta, zapošljavanje je bilo prema potrebi posla, tako da bilo je kadrove i iz usta i iz svih ostatka. Ja ću tu da pomognem, pošto je vjerojatno pitanje usmjereno na mene. Dakle, nije niko naznačen. Nema veze, direktor je to rekao. Zapošljavani su ljudi na osnovu potreba proizvodnih fabrika i direktor je tu i to zna. Ni u jednu fabriku nije zapošljen niko za koga nije došao zahtev generalnom direktoru najpre o potrebnim kadrovima koje treba zapošljavati, a onda su te kvalifikacije koje su postojale na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje zapošljavane. Ko je bio pripadnik koje partije, to samo možemo da mi sada insinuiramo i ko je i koliko koga zaposlio. Ono što sam ja tražio od direktora, i to ću sada da vam kažem, i to jeste bio naš zahtev, da se zaposle svi diplomirani mašinski inženjeri koje smo imali u tom trenutku na evidenciji Nacionalna služba za zapošljavanje u Trsteniku i zaposleno, ako se ne varam, 14 od njih diplomiranih mašinskih inženjera, dakle, sa idejom da oni budu budućnost i da oni budu nova generacija koja će nastaviti da vodi Prvu petoletku. To je bio stav opštine i mi smo to tražili i ti ljudi jesu zaposleni u Prvu petoletku i ako to treba da ide na našu dušu, ja sam spreman da ide. Evo jedno dobro pitanje, zašto u fabrici zaptivki se jedino plaća učešće u firmi 1400 evra? Pa tamo je rukovodstvo i sindikat su pokrenuli aktivnosti za formiranje konzorcijuma i postavili su neke druge uslove, to nema veze sa ovim konzorcijom u holdingu. Ovaj konzorcijom o kojem pričamo je važi za holding i zavisno preduzeće. Također za vas, da li iz ovog projekta petoletke stoji vlada Srbije? Da. Da, to smo govorili. Radnica industrijske pneumatike pita, posle stečaja fabrike kočna tehnika, da li se generalni direktor zapitao koliko je svojom nesposobnošću doprinao tome i zašto nije dao ostavku na svoju funkciju, kako se to u civilizovanom svetu radi. A gledalac iz Popine pita, moja supruga je radila u servo upravljačima, na porodiljskom odsustvu je do maja 2016. Da li će se posle toga vratiti na posao i kakav je dalji scenarij? Sve zavisi šta bude 16. maja. Što se tiče socijalnog programa, sad postojete neke posebne zakonske odredbe kad su u pitanju porodilje, mislim da nema mogućnosti da koristi socijalni program. Za Milenu Turk, ko je bio generalni direktor petoletke kada su davane subvencije u petoletki, hoćete da odgovoriti, pa pošto imamo još par pitanja. To je bilo u ranijim godinama. Pretpostavljam da je bilo je promjena. Za gospodina Zdravića, koga on predstavlja u tom sindikatu kada ga njegova baza nije izabrala, nije se predstavio ovaj gledalac. Možete da odgovorite? To nije tačna konstatacija. Jednostavno, ja sam tamo gde sam predsednik odbora, predložen od moje matične fabrike industrijske, fabrike namenske, fabrike hidraulike i jednoglasno izabran. Tada kad su izbori bili potpuno demokratski, regularni, po našem statutu, kako to definiše. Za gospodina Panića, da li zna da je dovođenje u zabludu neko krivično delo, zašto nisu oboreni tenderi u Agenciji za privatizaciju kada su za to postojali uslovi? Ne znam o čemu se radi. Bivši radnik PPT, zašto pojedine delove PPT vode penzioneri koji imaju svoje privatne firme, pa ugovoreni poslovi sa službenih putovanja koje plaća petoletka odlaze u njihov privatni sektor, ko će bivšim radnicima kada petoletka ode u stečaj povezati staž? Možete da odgovorite o penzionerima koji... Pa imamo angažovana dva penzionera koja rade kao direktori. Nismo u datom momentu pronašli drugo rešenje. Ono malo pre što više puta figuriše neko pitanje zašto nisu menjani direktori. Jedno od velikih problema su i kadrovi i za mnogo niže funkcije nego za direktore. Za Milenu Turk, pitanje PPT očigledno politizovano i na štetu građana opštine Trstenik. Da li je aktuelnoj vladi Republike Srbije smetnja lokalna vlast u Trsteniku koja se grčevito bori da za bolje sutra svojih građana i za njihovu decu? Pa, nažalost, možda se kroz ovu emisiju provlačilo pitanje tih nadzornih odbora i politizacije svega.
Sada je formiran takav nadzorni odbor koji je delegiran iz Ministarstva privrede upravo iz tih razloga da se donose odluke baš u interesu fabrike. Ja sam malo čas i govorila da nam sigurno nisu u prilog te izjave da se potencira taj stečaj i da verovatno odbijaju i kupce i partnere i saradnike. Eto, u tom smislu mislim da možda ima težinu kada prvi čovjek opštine kaže da se oprosti od petoletke ili da već nešto u tom smislu. Ja moram da dodam, obzirom da smo prozvani kao lokalna samouprava, da opština Trstenik isključivo radi u interesu svojih građana, u interesu prve petoletke. To smo radili i to ćemo raditi uvek. Naša obaveza je da se za to borimo i borit ćemo se. Da li smo smetnja? Pa ukoliko neko želi da ugasi fabriku, pa bit ćemo smetnja. Borit ćemo se do kraja. Da li smo smetnja što se ne sprovode neke stvari u lokalnoj samoupravi Trstenika u kojoj trenutno nisu u vlasti predstavnici Srpske napredne stranke, a bili su do pre nekoliko meseci, do ovog leta? Šta se desilo u gradovima u kojim oni jesu u vlasti, kao što je Kruševac, kao što je Kraljevo, kao što su mnogi drugi? Dakle, mi nikada nećemo biti smetnja, ali ćemo tražiti ono što je najbolje za Trstenik. Ako vlada predlaže nešto, a to je protiv interesa Trstenika, jer prve petoletke, na primjer, mi ne možemo to da prihvatimo. Borit ćemo se protiv toga, valjda su nas zato građani birali. Nisu nas birali da klimamo glavom i da slušamo pomno šta nam naredi neko iz Beograda, nego da zastupamo njihove interese. Evo, pitanje koje je dosta slično, da li bi bio u mogućnosti da radnicima pomogne kao direktor petoletke sa tog mesta i da li bi mu Saša Rašković bio pomoćnik, malo i provokativno pitanje, radnik iz petoletke za gospodina Aleksića. Da, nisam, izvinite, čuo. Da li bi bio u mogućnosti da radnicima pomogne kao direktor petoletke sa tog mesta i da li bi mu Saša Rašković bio pomoćnik? Pa eto, ne znam, možda. Vrlo rado, ali nisam bio nikad u prilici. Bivša radnica kočne tehnike za gospodina Panića, da li će prednost o novom preduzeću za nova radna mesta imati rukovodioci fabrika ili radnici koji su radili na tim radnim mestima? Odgovorite. Prema potrebi posla, odgovori za radnik i za direktor. Saša Mitrović, Trstenik, pitanje za Zdravića. Kako je moguće da je 18 godina u sindikatu i uglavnom je bio tu gde je Ljubisav Panić direktor? A Predrag Đonić, penzioner iz Ribnika, kaže maksimalna podrška gospodinu Aleksiću i Saši Raškoviću u nastojanju da građanima predstave pravo stanje u petoletki. I gospodine Zdravić, ovo je samo konstatacija, ja se izvinjam, pošto na... Igra slučaja, aj ne znam gde smo trebali da budemo, jer smo bili oboje u petoletki, tako da je to jedna neminovnost koja se dešavala kroz sve te godine. Ja sam u dva mandata bio predsednik sindikalne organizacije industrijske pneumatike, a onda iza toga na ovoj funkciji gde sam sad. Panić je bio svih tih godina direktor industrijske pneumatike, a onda je njegov put poznat dobro kao zamenik tadašnjeg direktora, a onda direktor servoupravljača, da bi posle došao na mesto generalnog direktora. I eto, upućeni smo jedni na druge samim tim, zato što smo u istoj fabrici. Konstatacija, Milan Pantić iz Grabovca, moja konstatacija da je ovo velika sramota za prvu petoletku i one koje je vode i predstavljaju, Ljubisav Panić, Milena Turki, oni da odlučuju o sudbini 3000 porodica i potpunu podršku daju predsjedniku Aleksiću. Marijan Vasiljević, predsjednik izvršnog odbora Industrijskog sindikata servoupravljača, prošlog ponedeljka je na sastanku u fabrici servoupravljača i direktor Panić svima rekao da je bolje da se sada uzme otpremnina jer je pitanje da li će ih sledeće godine biti. Pričali smo i o tome. Rekao sam da je to preporuka ministarstva, svako nek odluči. Gledateljka iz Trstenika, također za vas, gospodine Paniću, zašto ubeđuju radniku da uzmu otpremninu uz obrazloženje da uskoro mogu da ostanu i bez toga i bez radnih mesta? Ja ne ubeđujem nikoga, nije mi poznato ni moji saradnici. Lidija Glidžić za generalnog direktora, gospodina Panića, zašto je ovoliko dugo čekao da se obrati radnicima petoletke i narodu i da sve dovede pred svršen čin? Radnici su uplašeni za svoju egzistenciju, sami se prijavljuju na anketi za tehnološki višak, kakva je njegova odgovornost i zašto novac za otpremninu nije usmeren za inovacije, investicije i kadrove? Novac za otpremninu može da se koristi samo za otpremninu, što se nas tiče.
a ovaj, oko tog nekog daljeg usmjeravanja mi ne odlučujemo. A ovo prvo... Zašto se ovoliko čekalo da se obratite radnici Petoletke? Radnici Petoletke, rukovodstvo, svi su informisani, ja redovno držim sastanke oko svega, tako da naš način rukovođenja i ophođenja nije preko televizije, nego uglavnom u nekim sastancima u okviru fabrike. Za gospodina Zdravića, čiju bitku sindikat bije? Sopstvenu bitku bije i mislim da u ovom momentu, ako u toj bitci, kako taj gledalac ili naš radni kolega kaže, ne izađemo kao pobednici, mislim da će onda mnogo toga lošeg da se desi Petoletki. Za gospođu Milenu Turk, to je čisto opet neko ponavljanje pitanja, šta je ona kao narodni poslanik uradila da pokaže svoj stav u zaštitu prve Petoletke i šta je uradila za građane Trstenika? Već ste odgovorili, imate li nešto da dodate? Pa, u principu sam rekla. Za gospodina Panića, koje je njega odredio da bude budući vlasnik novog preduzeća kada je dosadašnju Petoletku doveo u stečaj i imali informacije koliko su gubici bili od kada je on na čelu Petoletke i u ranijom periodu kada je bio direktor pojedinih fabrika? Niko meni je odredio za novog vlasnika o tome. Znači, ukoliko dođe do osnivanja, odlučivaće oni koji osnuju društvo. Što se tiče gubitaka, oni se uvećavaju svake godine, samo kamate su oko 800 miliona, bile recimo prošle godine za zaduženja koje su u prethodnom periodu činjene. Radnik Petoletke, generalni direktor, priča o velikim gubicima firme. Da li je normalno da njegova plata u firmi koja je gubitaš od 210.000 dinara i koliko njegov pomoćnik ima platu? Moja plata nije 210.000, baš to platama nema potrebe da pričam ja. Za gospođu Milenu Turk, ako može da objasni šta je njena stranka učinila za Petoletku i šta je učinila da Petoletka ne propadne? Pa ja bih opet se nadovezala na ono što je gospodin Aleksić rekao. Znači, lokalna samouprava kao takva nije imala nekog uticaja da iznose svoje stavove, ali ja sam zato zastupala interes građana Trstenika, interes Petoletke, onako kako sam ja najbolje mislila da treba, kako sam najbolje umela i kroz svoje obraćanje u Narodnoj skupštini, kroz inicijative i trudila sam se da i kada je bilo u pitanju TMO i pretnja blokadom, da se maksimalno angažujem, da se uključim u celu problematiku, da svaki put odgovorim na pozive rukovodstva, da prosto učestvujem, dam podršku, donesem informaciju ili već izborimo u tom trenutku da se ne dobije blokada od Fonda za razvoj, tako da u tom nekom smislu ja sam učestvovala i pomagala. Takođe, pitanje za vas, Ninković Siniša iz Trstenika, bivši radnik prve Petoletke, ali ja zaista, pitanje je da li ostaje opcija 20% umanjenja penzije za svaku godinu? Pa zakon je takav kakav je donesen, to je dakle za sada odluka. Za predsednika Aleksića, ukoliko je ministarstvo išao da pita za opstanak Petoletke, da li je tačno da je jedino lokalna samouprava u Trsteniku tužila Petoletku za neizmirene samodoprinose, da to nije uradila ni Vrnjačka Banja, ni Kraljevo, ni Kruševac? Lokalna samouprava nema nikakvih nadležnosti po pitanju samodoprinosa, već mesna zajednica Trstenik, dakle to nije adresa za nas. Mi nismo tužili prvu Petoletku ni za 2.200.000.000 potraživanja, svesni odgovornosti naše i svesni da Petoletka mora da radi, a ne da i mi budemo još jedno veće opterećenje. Mi smo naše potraživanje u Namenskoj konvertovali, isto to nudimo sada i za druge fabrike prve Petoletke. Što se tiče, ne znam šta je još tu rečeno, izvinite. Da li je tačno da je jedino lokalna samouprava u Trsteniku tužila Petoletku? Ne, lokalna samouprava, mesna zajednica. Da, je tačno da je samo mesna zajednica u Trsteniku. Pitanje takođe za Milenu Turk, mada je slično i malo pre bilo, pitanje PPT je očigledno politizovano i na štetu građana opštine Trstenik. Da li je aktuelnoj vladi Republike Srbije smeta lokalna vlast u Trsteniku koja se bori za bolje sutra svoje građane i njihove dece? Pa odgovorili smo, baš je bilo prilično slično pitanje. Za gospodina Ljubisava
pretpostavljam da je za vas neko je pogrešio, hoće li novi holding imati novi ili zajednički račun? Jedan zajednički za zavisna preduzeća i za holding. I još jedno pitanje, bivši radnik kočne tehnike, zašto je kočna tehnika otišla u stečaj kada su postojali modeli da ona bude priključena industrijskoj pneumatici, bivši radnik kočne? Ne znam za te modele i zakonski je nemoguće. Otišla je zato što je skinuta sa spiska zaštite i posle toga više nije mogla da nastavi da radi tako. Mi smo polako, evo, odgovorili na sva ova pitanja, zaista ih je bilo mnogo, nadam se da su naši gledalci zadovoljni odgovorima i eto, na samom kraju ostaje da vam ukažem priliku da, ukoliko možete kratko i date neku svoju završnu reč kada je pitanje budućnosti prve petoletke. Gospodine Paniću, evo, pa imate priliku. Čuli smo pitanje, nažalost, situacija veoma teška i tužna i niko nije srećan zbog toga. Jednog dana je to moralo da se rešava. Mi koji smo se u ovom momentu našli na tim mestima, nama je zapala ta neka neprijatnost da se sa tim borimo. Posle ovog socijalnog programa gde su se ljudi masovno, odnosno svi, izjasnili, zaista za neki nastavak. Mi smo dali neki predlog, ne mora da on bude ni dobar, možda bude najgori. Onoliko koliko smo znali, umeli, procenili situaciju, ponudili smo, ukoliko nema zainteresovanih, onda kao da nismo tome ni pričali. Ukoliko ima drugih predloga, a daju bolja rešenja, ja sam spreman da podržim u svakom momentu i da u tom delu dam neki pun doprinos. Hvala vam puno, gospođo Turk. Da li vi imate nešto za kraj, eto, da dopunite? Ja bih još jednom zaokružila priču da smo zaista svi svesni i izlišno govoriti koliki je značaj petoletke za naš grad i za zaposlene i za čitav region i celu ovu situaciju da čini izuzetno teškom i delikatnom. U ovom trenutku je ovo rešenje koje je na neki način dobilo podršku Ministarstva privrede i ja pretpostavljam da iako se u ovom trenutku čini jako teško da će se za 2 ili 3 godine videti neki rezultati koji će značiti poslovanje na zdravim nogama onako kako je to zakon o privatizaciji i predviđao. Gospodine Zdraviću, da li sindikati ostaju pri svom onom početnom stavu? Moram da vam kažem da pre svega za opstanak do današnjeg dana petoletke najzaslužniji su radnici petoletke. I to ovom prilikom koristim priliku, naravno, da im na tome čestitam i da se zahvalim i na razumevanju i na punoj podršci u ovom momentu koju pružaju predlogu koji je trenutno aktuelan. O tome govore izjašnjavanja radnika gde su se preko 90% radnika izjasnili za podršku ovom modelu pokušaja da se spasi što se spasiti može. Gospodine Aleksiću, evo imate priliku da kratko dopuniti ukoliko nešto niste rekli. Pa dobro, mislim da smo mi večeras u ovoj emisiji nekoliko jako važnih stvari ovde, ajde da kažem, raščistili. Prvo, ono što je najvažnije jeste da se u ovom predlogu rešenja prve petoletke nudi formiranje novog privatnog preduzeća, ne konzorcijuma radnika. Drugo, da će prva petoletka otići u stečaj onoga trenutka kada radnici uzmu otpremnine za koje su se upisali. Treće, da ne postoji ni jedan osnov, niti jedan pisani dokument ili trag da prva petoletka sada mora da daje radnicima otpremnine i ide u stečaj, jer imamo odluku vlade o zaštiti do 28. maja 2016. godine. Treće, radnici se ne vraćaju više u prvu petoletku, nego idu u novu firmu. Oni radnici koji uzmu otpremnine, prema njima niko nema obaveze. Ta nova firma može da zaposli sve nove ljude, da ne zaposli ni jedno koji radi u prvi petoletki. Dakle, i ono što je važno, i direktor je večeras rekao šta mogu da očekuju radnici i kakva je perspektiva te firme. Ja vas sada sve ovde molim, ali vas molim, dakle, da shvatite ovo što smo večeras govorili. Ovo nije borba između lokalne samouprave, prve petoletke, vlade Republike Srbije.
O ovome smo trebali da razgovaramo ranije kad smo mi te inicijative za razgovore slali. Žao mi je što to govorimo večeras. Privatnu firmu možemo uvek da formiramo, ali petoletku jednom kad gurnemo u stečaj i ugasimo, nikad je više pokrenuti nećemo. Molim vas da učinimo svi napor više, i rukovodstvo, i poštovana poslanica, i sindikat, i zaposleni, i lokalna samouprava, i svi građani Trstenika, da stanemo u jedan front i da pokušamo još jednom da se izborimo, da se petoletka podržavi. Još nije kasno. Nije kasno jer ta anketa nije nikakvog formalnog karaktera dok se ne isplate otpremnine. Imamo šansu, ukoliko budemo bili složni i ukoliko iskoristimo tu našu slogu, da tražimo da se izvrši konverzija potraživanja koje država i lokalna samouprava imaju u kapital državni. Dakle, da se izvrši podržavljenje prve petoletke, a da se posle toga traži partner, način kako će ona da ostane tržišno da posluje. Ja vas sada molim da shvatite i da zajednički svi, bez obzira na naše dosadašnje stavove, stanemo na tu jednu ideju i da pokušamo da ostvarimo. Ako ne uspemo, barem se nećemo kajati da nismo probali, a mislim da možemo da se izborimo za to. Hvala lepo i gospodine Raškoviću, evo imate priliku da dodate. Mislim da treba pokušati svaku šansu. Hteo bih samo da kažem, ne bih voleo da sam večeras u koži mladih ljudi koji uče školu. Jadnu im poruku šaljemo. Dragi moji gosti, hvala vam na ovom gostovanju u Radio Televiziji Trstenik, a vama poštovani gledaoci, želim prijatno veče i hvala što ste bili sa nama.